Poštovani prijatelji, dobro veče. Nedelja 18 časova, nadam se vaša još uvek omiljena emisija Iz profila. E sad, današnja emisija i moj večerašnji gost zaslužuju moje veliko poštovanje i ovo je jedna od onih emisija kada je moje samo da najavim, da se povučem i da ćutim. Jer preko puta mene sedi čovek koji je dobitnik svih mogućih prestižnih nagrada, čovek koji je uzor svakom čoveku koji je ikada pomislio da uhvati olovku i papir i da piše nešto. Da sebe naziva novinarem, piscem, da sebe naziva kolumnistom ili scenaristom. Preko puta sedi neko pred kojim ja zaista imam ogromnu tremu, neko ko ovu emisiju radi kad god poželi, u svako doba dana i noći može da uradi sa bilo kim na ovoj planeti. Preko puta mene sedi Vanja Bulić. Vanja, zdrav. Uštini me samo. Da, ali nije, ali stvarno. Ja uvek to kažem. Nikada nisam servilna prema svojim gostima bez razloga, niti sam servilna. Nego prosto, zaista, nekako sedeti preko puta tebe i biti domaćin tvoj u emisiji koju svi smo od tebe nekako ukrali to... Pomalo. To pomalo. A ja od drugih pomalo. Pa dobro, znam, ali nekako... A znaš šta, ovako, kad tako lep govor, onda pomisliš da nisi umro, znaš, pa gledaš, da li sam u sanduku? Nije, nego posle onakvih emisija koje si ti vodio, ja sada tebi da budem domaćin je meni stvarno čast. Zaista ti ne laskam, niti sad to govorim zato što radim ovu emisiju, nego prosto gledalci to znaju. Ja volim svoje goste i volim da se oni osjećaju dobro. Pa ne može bude dobra emisija ako ne poštuješ i voliš goste. To je ono najvažnije. Moraš da na isti način voliš i poštuješ i skitnicu, i akademika, i pevača. Kogod je došao tu, nečim je zaslužio. Čak i oni sa najnegativnijom pričom ljudskom, naravno od umešnog voditelja zavisi da iz tog crnog izvuče nešto lepo, neko zrno, one lepote. Jeste, pa posle onakvih bisera i crnih i belih i onakvih emisije i ne samo bisera, naravno, nego čitava tvoja karijera kao novinara, kao urednika, scenariste, kolumniste, pisca, zaista je impresivno uopšte što si pristao da budeš moj gost i hvala ti puno. No, hvala tebi, znaš što ti, pošto radiš ovaj posao, ti znaš lepo, kad zoveš nekoga kad ti kaže, znaš samo da vidim, ne mogu, ti kaže, nema problema, ja drugog gosta, ne, doći ću ja sam, to ti ono čuvam, svima je važnije da dođu nego ti znaš da ćeš naći drugog gosta. A ovome, s druge strane, možda se neće dogoditi narednih dva meseca ga iko zove ili tri. Da, znam, ali ja ne pozivam bilo koga, stvarno. Ja zaista zovem ljude koje cenim i privatno i poslovno. Tebe zaista, zaista znaš i sam. Eto, za ne bude sad da kažu gledalci, Božova Vesna voli sve svoje goste. Nije, nego prosto samo zovem u emisiju ljude koje zaista cenim. E sada, ja ću zamoliti svoje kolege iz režije. Ovde smo napravili pravu jednu malu, slobodno ću reći, izložbu. Nije izložbu, ovo je nekako kao kod kuće, kad imaš svoje omiljene knjige, pa ih staviš na sto, pa ne znaš koju ćeš pre početi da čitaš. Ali ja kažem svoje omiljene knjige, sad sam ja izvukla svoje omiljene knjige i onda gledam šta ću pre početi da čitam. Sve si ovo napisao? Jesam, ovde su neke, recimo, kako se gavaju blizanci, ima četiri u raznim kućama, pa ima četiri različite slike kako su izgledale. Sad su pojavile u Sloveniji i zove se Kak sam zgajal dvojčka, pa sam se smeo dok sam vidio, ali dobro. To su tvoji blizanci na naslovu? Ne, ovo nisu. Nisu, aha. Ovo su oni pustili neke blizanci, da, sad se deca lepe i slatke u tom uzrastu. Ovo su moji, vidi kako su smešni. Pa jesu, baš su lepe. To su oni čuveni blizanci iz filma u kojim drži Bata Živojinović, onaj razvod na određeno vreme ili tako. Tada su mi doneli 15 dana mora, samo da znaš. Kako? Pa lepo, tri dana su glumili u tom filmu. I onda, aha! Ali su htjeli da mi podvale, pa mi pošalju jedan ugovor. Ja kažem, čekajte ljudi, to su dva čoveka. Pa dobro, ali ne, kažem, dva čoveka. I onda su napravili dva ugovora. I onda sam 15 dana otišao na more od tih njihovih para. Jedino je bio problem kad su se pojavili na setu, znaš, kažu ono. Onda Bata Živojinović kakav je, gdje ste kuronje, onako njih i preplaši decu. I on tako da su oni, nema ni jedan kadar u kome su oni zajedno. Jer kako bi se on pojavio, da je im igrao oca, znaš, posle. Da, da, da. Osim to kada oni počeli da plaću. E, jedino tu i tu su nekako, ne znam sam kako su ih nahvatali. A čekaj, ili blizanci znaju da su oni doneli 15 dana mora? Ili danas koriste to pa kao daj novac, mi smo ipak tebi platili letovanje? Ne, njih je lepo, moja supruga vas pitala da oni, dok su još uvek s nama, njih dvojica bar, oni imaju svoje mesečne neke što daju mami i svaki dan donose po nešto. Tako da s te strane nema problema. Dobro, pričat ćemo o njima, naravno, i o čuvenoj suprugi Slađi, ali zanimaju me sad konkretno, prvo me zanima 90. naravno, ali me zanima i ova knjiga. A, Oko otoka. Pa ona je u stvari početak i početak i mog života i života moje porodice na jedan srećan način, pa onda na jedan koji se obrne potpuno. Ovo je dvoznačno, svi govore, to otok na telu, pa oko, gde oko. Jednostavno, to je metafora za sve što nam se događa, posle golog otoka onog. Sve nam je to u stvari oko otoka.
i Crna Gora na koja se dogodila, jedni drugima šta radimo i to uglavnom kad sabereš vidiš da su najveće nevolje su u celom periodu koji ja pokrivam 46. pa navamo, Srbi Srbima uradili u stvari. Jeste. E sad, ti tu onako lepo pišeš i govoriš o svom ocu koji je preživao Golgotu, Golgotoka, kada si ti imao koliko godina? Pa ja, tatu su odveli 53. 52. Znači na 53. ja sam tada već imao 5-6 godina, tako se sećam. Ja sam 56. bio na Golgotu. A se stvarno sećaš? Pa bio sam na Golom otoku sa 9 godina, 56. u poseti čak. A sećam se kad su došli, kad su ispretresali stan. Čekaj, ti si rođen u Kumanovo, je li tako? Tvoj otac je bio vojno lice. Jeste. Pa zamisli ovako, kako su uzimali tada ljudi. On je iz Žabljaka Durmitor, mama iz Cetinja. Upoznaju se, njegova brigada se nalazi u Prištini. Dođe tamo, kaže, dobio si Štip. Oni odu u Štip, naprave mene u Štipu, ja se rodim u Kumanovu, naprave sestru u Kumanovu, rodimo se u Skoplju, onda odemo u Vipavu u Sloveniju. I tu Vipavu, 52. smo mi otišli iz Vipave, znači nepuni 5 godina, ona mi je ostala samo po nekim snegovima, mada mi tvrde da nema tamo mnogo snega, i po jednim nogama koje su lelujale ovako, jedan se oficir obesio, to je bilo, to je možda bila 51. godina, očigledno to vreme i Bea nije mogao da izdrži nešto. Sećam se, pošto smo imali mesto za igranje, gde smo se klinci igrali u potkrovlju, kad smo otvorili vrata, sećam se da su to njihale, su samo te noge tog čovjeka koji se obesio, i naravno to je odmah zatvoreno i došli su neki obaveštajci i sklonili su deca, nisu ništa videla naravno. Noću je došao kamion koji je odvezao porodicu, sve stvari, i to je tako nesam. Tako su ta prva sećanja vrlo na teke sivo-maslinaste uniforme. A 52. ste se doselili u Beograd. A kad se, izviniš da te prekidam, pošto mi je to onako, i verujem da je tebi i živu sećanju, kažeš da se toga sećaš kad su došli po tvog tatu. On je bio oficir i... On je bio prvo ovako, kada bi ljudi shvatili koga su slali na Goli otok. Znači, on je apsolvent prava bio na Pravnom fakultetu pred rat, predratni skojevac, komunista od 42. od 41. u ratu, bio već načelnik jednog odelenja u Vojnoj istorijskoj institutu. Znači, moglo bi se reći i intelektualac u vojsci. I on, do kraja i ja, a i on nikad nije znao zašto je bio na Golom otoku. I sad sam u četvrtom izdanju, ja sam objavio njegovu rehabilitaciju, pošto sam ga rehabilitovao. Treći pasos po jačini, znači zašto je otišao tamo, piše da je izjavio negde, neidentifikovanog dana, u neidentifikovano vreme, rekao, došlo je vrijeme da pošten čovjek ne može kupiti duvana, već samo kulac i špekulanti. I to je bilo strašno, znaš. Mislim, danas bi dobio nagradu i ekoloških udruženja. Sigurno, da. Za duvan. Ali dobro, to je bilo, to samo treba ti kažem, koje su ljude slali tamo. Naravno, bili onih, sad sam pročitao jednu sjajnu knjigu, zove se Plava tišina, Gordana Zalad, isto o ženi koja je bila na Golom otoku. Ona je otišla samo zato što je bila pijanistkinja i učila jednu devojčicu, svira klavir. Kad je ova pitala šta najviše, koje najlepše su klavirske numere, ona je rekla to je Čajkovski i Prokofijev, naravno. I otac je čuo i prijavio, bila je na Golom otoku. Ali ona je našla način kako da se brani ludila, i to je vrlo bitno. Tamo je počela piše roman u glavi. U glavi. U glavi je pisala roman. Rekao si, knjiga je Plava tišina, ali tako? Plava tišina. A kako je to bilo s tvojim tatom? Pa, ja znam samo da su došli da preturali su i samo otac nestao, znaš. I sad, kad sabereš ti taj period do 56. kad su za 29. novembar 56. pušteni to nekom odlukom, amnestija bila neka, ta veća amnestija, prva velika, ti shvatiš da su u tom periodu u stvari majke najvećih heroji tog perioda. Ja znam šta se događalo njima tamo na Golom otoku i kako su prošli, ali žene koje su ostale sa decom, supruge, prvo koje su terale se odreknu svojih supruga, muževa. Mene jedna žena jednom srela na ulici, kaže, ti si sin Bosjeke Bulić. Kažem, da, kaže, tvoj su bila sa na partijskim sastancima kad su dva i po sata tvoju majku ubeđivali na svakom da ostavi, jer je on izdajnik ne. Majka mi je, recimo, sa šest meseci, u šestom mesecu u trudnoći je bila kad su tatu odveli. I ona samo znam da je otišla neko da bi mogla da radi, jer ona ti u jednom trenutku ti ide o rodbine, okrene leđa, naravno, ljudi se plaše da ulaze, a baš ko sam ja živo na Novom Beogradu, to je vojno naselje koje, Novi Beograd je bio ostrvo na pesku, izgrađen. A kad ti zvuku porodicu jedno, ono postaje ostrvo na ostrvu. Znači, svi se sklone od njih. I sad, paziti, ona je u šestom mesecu otiče neku dilju kiritažu, mogu zamisliti gde je bilo, ali ja
pošto sam imao 5,5 godina, to su neke scene koje se ne zaboravljaju. Ja znam kada je mama došla, da su je donali neki ljudi, da ne pričam u kakvom stanju i tako. I znam da sam ja ležao ovde, da me onako mazila po nosu. Uglavnom, to je bio jedan bata, isto imao tako nos kao ti. Znači, ja bih imao bih brata danas, da nije bilo to ludo vreme. Onda, od tih žena, pa ima film Živka Nikolića U ime naroda, ili ima ono drugi put, za kako se zove, za Kišasu, ili kako veš. On govori o tom vremenu i mnogi su i slali neke na Goli otok, ne bili im živeli sa njihovim ženama, pa su onda obećavali im ovo i ono. Znaš kako ti je, u vreme ludila uvek ti se jave one koji su predvodnici. Kažu, ludoj kući najluđi je predsedavajući. U malom i u velikom ludilu, neću da nekog ne izvlači metaforu i pogrešnu, ali to je rekao Alek Marijano, da se zna, završen citat. A reci mi tvoje sećanje kada si sa mamom i sa sestrom odlazio kod tate na Goli otok. Jednom smo to bili, ali sećanja su ova druga bolnija, pošto je već bila 56. kad sećam malo i zaboravio, znaš da to prođu 3 godine, 3,5, koliko već, ali su mi bolnija ta sećanja, jer sam bio tada mlađi, on je skoro godinu dana bio na Banjici ovde, prvo je 3 puta oslobađen, znaš, jer nisu mogli. To ti tako bilo, meni je danas jasno sve što je bilo. Najviše Crnogoraca i Srba izašlo iz rata kao oficiri. Recimo 90% u jedinicama hrvatskim su bili Srbi. I sad odjednom poključuje sve. Sad poključuje, treba isti broj oficira da bude u JNA, kako su oni govorili. I Makedonica i Crnogorac. Ajde sad sklonimo ove da bih napravili mesto ovima. To je, misli, danas jasna priča svima. A inače i Tuđman je tada bio načelnik personalne uprave. On je mogao da pravi te spiskove. E, to je taj odlazak tamo, je tačno kao u američkim filmovima, znaš, kad dolazi žena sa decom i onda ti oni dovedu muža, on sedi, on sve ne govori, pa da, dobro je. Ja znam samo, to mi je majka me posjećala, ja sam malo to verotno dete pokušao da izbriše. Ja sam me sestra toliko plakala kada mi je tata prišao, jer ga mi nismo poznali, znaš. To je bilo već posle nekoliko meseci, gde on bio baš ono... Mršav. U nekoj... A pošto sam posle saznao, ja sam inače počasni član udruženja Golotočana, pa sam tek posle saznao čitajući te Golotočne glasnike i te priče iz Banjice, znam koliko su ih lemali, šta su ih radili toko nedelje. Pa recimo, tek mi je danas jasno, kod neku subotu kad dođeš tamo pa kaže kao on je na nekom zadatku, on je u stvari ispredbijan pa ne mogu da ga izvode onako, znaš, izlomljenog. Ali to su sve neke stvari koje saznaješ kasnije. Ja sam dugo, čak sam dobio jednu izjavu za televiziju kada su krenula rehabilitacija, da ne želim rehabilitaciju oca. Prvo, što mislim da on da je živ, sigurno ne bi to tražio. A drugo, mislim da je to jedna perfidna igra države. Jer ako ti rehabilituješ ove koji su bili na Golom otoku, a pritom ništa ne radiš onima koji su ih poslali tamo. Šta si, ispada da su ovi sami sebe slali. Tako je. To mislim, to je užasno. Ali sam uradio da jednog dana ne bude na spiskovima. Neko će pisati i feljtone možda o tom vremenu. I zašto je bio na tom spisku? Nek se zna, dobio sam da mu je, pošto imam bilo oduzeto i građansko, kako to veš, građansko pravo. Građansko pravo, jesno. Da, na godinu dana i tamo kaže da je ništavna ta odluka. Ja bi sad po ovim nekim pravilima mogu da tražiti nadoknade, ja to ne želim. Prvo mislim da bi mi se otac okretuo u grobu, da zna da ja sad naplaćujem njegov svaki dan. I tu je opet nešto ozbiljno, o čemu treba ozbiljno računati. Znaju da su to ljudi u godinama, oni ili njihove familije koje mogu da naplate nešto. Država daje 700 dinara za dan. Pa mislim, to je sramotno. Apsolutno sramotno. A imaš sad, mene često zovu tako, kada prvi gospodine Bulić pa se rehabilitovali oca, kako bi svi mogli pa da naplatim? Nemojte da brukate one koji su bili tamo. Mada znam da nekome to i znači. Svaka ti čast, Vanja. Pa ne, ali ja znam da nekome znači to. Sad ja možem reći ti imaš, pa ti ovo ne znači. Ali ne treba na kostima. Ne treba, da. Naročito, jer oni najbolje znaju šta su preživjeli tih godina. Koliko je on bio na Golom otoku? Na Golom je 3 godine i ovamo godina dana otprilike i 6 meseci od skraćenja. Znači oko 4,5-5 godine se ukupno. 4,5 godina, da. Da. Ali E sad me zanima taj tvoj odlazak. Je li ti stresno da pričaš o tome? Ne, zašto? Ja to imam, ispisao sam je u toj knjizi. Pa da, ali drugačije kad pišeš, kada govoriš. Ali ima tu nekih ovako, ja sjećam da smo bili u nekoj sobi kameno i opet tata došao, mi je bilo kod neko sasvim čovek, ne znam koji. Ali sjećam se, prosto mi išli brodom od Dubrovnika prema Rijeci, pa od Rijeke nekim malim brodom do Novog Vinodola, pa Novi Vinodol gleda na Goli otok. I samo sećam da sam išao tim brodom, pošto, hvala Bogu, to me posjetilo posle knjige U potpalublju
To je za, kao što je bilo u isto vreme underground, znači pod zemljom, pod polublje, a moj se roman zvao Tunel. Sve je bilo nešto mimo sveta normalno. Tako su mi s drugim bili, sviđa se jedna mama i sestra smo bili u tom pod polublju, bili su neki veliki talasi i povraćali smo celu noć. Došli tamo nekim sa čancem prebaciti, gledaš čoveka s kojim nemaš nikakve veze. Prvo što se u kući ne priča o njemu uopšte, nema nikakve pošte. Znači ti sad vidiš jednog potpunog stranca. A ja sam dobio sam za odlično uspeh i vladanje knjigu Čarobna riblja kost. I to mora znam, znaš šta je Čarobna riblja kost? Je kao Aladinova lampa. To ti trljaš nju i ona ti ispunjava želje. To je bila ovako jedna knjiga uzdužna. Ja znam da sam ja to kao ono želja da se ispuni da odem kod tate. A pa sve se dogodilo, kad su se vraćali štanci, tako se ja držu tako tu knjigu i meni s tog čanca padne knjiga. I to je danas sećam onako ovako, odlazi dole i ona Čarobna riblja kost belasa i odlazi negde. I stvarno i trebalo je da potone i nije trebalo na taj način da se da se vidi tamo. I tako da sam mi osjećalo to kamenje, ali vidiš kako je to vezano, zašto je oko otoka, kako to prati porodicu. Moj sin Dušan je diplomirao na Fakultetu političkih nauka sa temom o Golom otoku. Bila mu je teza da je to državni projekat. E onda je pre 4 godine je otišao na Goli otok sa svojim najboljim prijateljem Markom Vidojkovićem, njih dvoje su nerazdvojni, znaju su od rođenja. Piscem ovim otišli su tamo i doneli su kamenje s Golog otoka. I dono mi je snimke neke, gledam njega, Dušan sleđa, sleđa i vidim dole je mokro. Šta je ovo? Kaže, morao sam da odim u sobu upravnika Golog otoka i da se ispišam, da prosti možete ovo pip, pip. Kada ušto si mu navodio, morao sam. I dono me... Dek, osjetio je obavezu. Da, dono je kamen svakome sestri meni i onda ode on na Zlatiboru, imao kuću tamo. I on dugo nije mogao sanja mog oca kada je umro. To je način da odbija ti posvest onoga, neće, ne priznaš da je nestao. Da je otišao, da. I ja jednom zovem i pitan je, Dule, tu neka ne sanja sinoć dedu, odno je kamen, kaže, na grob njegov, na dormitor i on je s malterom zakačio mu je da mu stoji kamen sa Golog otoga. U sve do onog krša tamo dormitorskog postoji kamen s Golog otoga. Da. A jesi li ti neka poželao da odeš sada kada se na Golog otok može otići turistički? Jeste, ali znaš zašto? Može se otići turistički i odlaziš u jedno mesto koje je kao turističko. Oni su recimo sravnili onu Petru rupu koju su odvodili, ona je sravljena, betonirana, to je 36 metara sa 18 metara bilo, tu su, unutra su bile barake neke, tu su bili smešteni najviđeniji ljudi u ono vreme, znači ministri, generali i ostali, to su prvi kad su otišli, to je ili objekat 101, kako su ga zvali. Tu su bile neviđena mučenja ljudi, prebijanja, tamo se nije gledalo da li ćete ubiti ili nećete ubiti, i to je sravljeno i ne želim da odem nešto što je već Potemkinovo selo onoga što je bilo i Hrvati. I što je sada komercijalizovano. Da, i oni se spremaju da naprave od toga turističku destinaciju. Ali u ovoj knjizi Plava tišina, viš, to je nešto nevjerojatno. Ta žena koja se seća, kaže, galebovi nisu sletali, pošto je prvo ostao kameno. A galeb će da sleti tamo gdje ima klope. Možda zamisliš to, da su ptice izbjegavale to ostalo. Strašno. I to je ajde da ne širimo mnogo priču o Golom otoku, samo da završim ovim. Ja sam dugo razmišljao zašto oni ne pričaju o tome šta se događao tamo, nikad ne pričaju. Recimo, moj otac je govorio uvek, samo kaže, nije to nikad meni da govori, a počeo starijem sinu da priča. I rekao mi, onaj tvoj ludi otac će onda da piše, znaš. I onda kao njemu govori. I onda ja kažem, jedno tako, zagačujemo, ja mu kažem, dobro bre, tata, on kaže, neprijatelj je bio na granicama, mi smo morali da se branimo. Gde bre od vas najbolje da se branite? Kaže, greške su bile moguće. I tu je kraj priče. Greške su bile moguće. E sad to greške su bile moguće otvara pitanje dublju raspravu. Da, dublju ideologiju. Znači, dublju raspravu. Znači, ti si, kad te ta ideologija toliko otruje, ti možda dobiješ spisak negledajući koje tamo greške su moguće, potpišeš i ti ljudi idu oni i grešni, i manje grešni, i bezgrešni. I ta druga stvar, ćutanje, to sam i u ovoj knjizi video, te ljude je toliko sramota od sebe samih. Oni su dovođeni u psihička stanja kad nisu znali šta rade. To je jedini logor koji je funkcionisao sa minimumom čuvara, a zatvornike su pretvarali u čuvare i mučitelje. Kad ti svaki dan po nekoliko puta u onoj spavonici mora neko da prođe među kreveta, a svi ostali moraju da spuste ruku na njega. Kad oni svi kažu da očekuje špalir kod koji prolaze, svi ih udaraju i viču. Neko glumi, neko galbi, on kaže, znam ko mi je prijatelj, koga je laganije udario ili samo spustio ruku. Da nije već dovoljno si postavljen time što si pustio ruku na nekoga ko ti je prijatelj. Mislim, to je, ali... I koja je u istoj situaciji kao i ti. Kao i ti, koji će sutra bude na tome. A kako si se ti osjećao kad ti je tata došao? Tvoje saznanje da se tata vraća. Pazi ovako. Prvo šta sam poželao najviše kad Ćale, ja sam ga celo života zvao, Ćale moj,
Šta je da uradi da me odvede na ćevape u kafanu Tošin Bunar? Da ćete reći zašto. Pošto je tada majka, još te ne zna kako ona nas izdržavala. Kako se ona radila kod doktora Krasnjuka kao sekretarica posle toga na ginekološkoj klinici. I ovo ja sam poželio, pošto smo obično se šetali, znaš, i skoro sam ukapirao, zašto smo se manje šetali na ovim Beogradom, a više nas je mama subota i nedeljom vodila na Kalemegdan, da nas niko ne poznaje. Aha, na Novom Beogradu su vas znali. Opali, kebi, sestri, ovoliko onu, znaš, mašnu. Imaju i te slike za ruku, mašnu, mene kao neko odelci, mi smo kao neka fina porodica, građanska šeta, Kalemegdano. Ali kad smo šetili Novom Beogradom, kafana Tošin Bunar, tu sede srećne porodice, jedu ćevape, mi naravno, mama ne možda nas odvede tamo. Ćevape i malina, to je jako bitno piće moje generacije. To je prašak malina, promješa se, kaže, idemo ćevape i malina. I sad ti gledaš četvračlonu, recimo, porodicu. I ja razmišljam, kad ću ja kad dođe tada. I kad se vratio, sećam se to, čuo sam čučuranje iz kuhinje, a nisam znao da će doći, nisu noći puštali, drveni sanduk, jedan i tako. I ulazim unutra, mama plače, tata stoji i gleda onako. I ja uđem između njih dvoje, vjerojatno sam im bio tada potrebniji nego ikad, kao neki most, znaš, između njih dvoje. I mama me hvali, kao on je odličan džak, znaš, ono, malo laže, malo hvali, ali nije važno, da bi mu bilo lakše, naravno. I on kaže, ono, čuveno, tata ni može da ti donese. Ja kažem, sutra da me vodiš na ćevape, i to ti je bilo, ono, znaš, kao otišli smo na ćevape. Njima su dali kao neku lovu kad su došli, znaš, kao kompenzaciju. Da ti ne pričam koju, ne. Ali ima tu jedan strašan događaj. Pošto je tata radio u Vojno-istorijskom institutu, ima strašno fantastičnu, strašnu biblioteku. Zna da su dva zida bila u knjigama, a mi smo imali kaljevu peć. I kad je to došao, on je stavio pored peći, ja sam mu dodavao knjige. On ih je cepao i bacao. I kući imam knjige koje zadržao. Šta misliš koje knjige zadržao? Verovacno o Titove knjige. O Titu, da, to smo o komunističkoj partiji. Titova dela, da. Eto, vidiš. Ja mislim, imam posljednjeg dana kad je umro da čovjek mogu da ga otvori, da bi iz njega izašao Tito i za Tita Sloba Milošević, za Sloba Miloševića Momir Bulatović. To je ta ova... To je ta nit. Jeste, ali pazi, meni je danas žao zbog svake reči u kojoj sam ja u ideološke neke rasprave s njim ulazio. Mislim, to je zaista... Ja mislim da je to jedna od posljednjih generacija koja je otišla s idealima koje je imala iz skojevskih dana. Da, ali sad zamisli ti raspravljaš sa čovekom koji je preživeo Goli otok i vratio se prosto istih ubeđenja kao što je bio i kad je otišao. I tu nema rasprave, to je prosto... Nema, ali znaš kako ti u ovom ratu znala si sama 90. godina koja je vodio ratove na istoj... Ovi komunisti koji su trebali da budu komunisti, pritom i nacionalisti, to ne može. Dobro, on je bio komunist iz onog vremena, častan komunista. E, dobro, kako je sad izgledalo tvoje detinjstvo kad se tata vratio? Novi Beograd postalo, ponovo, nije više bilo ostrav u ostravu. Ne, bož šta še. Pazi, oni su ti koji su ih pustili, 56, oni su izgleda, tada je i ono Ranković rekao, valjda 46% da je bilo bez razloga tamo i onda su nekako brzo našli poslove. Moj tata je na kraju penzionisan kao pravnik u Zavodu za socijalno osiguranje. Znači, mi smo bili bolje, dobro sledeća porodica postoje. Posle su oni napravili neku kuću na Zlatiboru, sve osvoje dve plate. Ali, znači, sad na Novom Beogradu ja sam imao detinjstvo Huckleberry Finna i Tom Sawyera. Pazi, tamo se pune se one bare gde će da rastu soliteri. Mi pecamo, kupaš se, skidaš pijavice sa nogu. Mi, recimo, Novom Beograđani, pa možda dva puta se dogodilo, pređeš preko mosta na ovu stranu Beograda. Nama je Zemun bio glavni grad. To je blizu, šetilo se Zemun, Novi Beograd. Išli smo, kad sam krenuo u gimnaziju, uglavnom smo išli ovamo u pozorište. U pozorište smo morali, to je predivna stvar, nastavnici i profesori, ako me slušate, terajte decu i da vam prepričaju u ponedeljak šta su gledali. Sad je navika, celo moje društvo iz razreda, svi smo kumovi međusobno i cijelo orkestar, rok sastav je bio iz jednog odelenja. To je takva navika za pozorište, fantastična, koja se uči u tom periodu. I isto još to je bilo vreme čudno, pošto sam u drugu gimnaziju imao taj rok sastav Sidra. Mi smo svirali, bili smo bogovi na Novom Beogradu. Najbolji, kažu, sastav Novom Beogradu koji ikad bio. Ali to je jedno vreme kad su društvene organizacije, mogu se tako reći, Socijalistički savez i Omladina, vodili računa da nabave prostor onima koji će se bavaju muzikom.
Mada je rock'n'roll bio veliki... Nije baš bio prihvaćen. Da, ali je bio udarac u društvu veliki. Pazi, nekoliko onih dlaka koje sam ja krio ovako, a tata zarame ručka ide okolo. E, kako je on gledao na tvoju želju da se baviš rock'n'rollom? Kako, prosto bio bubnjar. Tako što je dana rekao, Niko Bulića nije bio dobošar, pa nećeš ti, evo ti pare za gitaru. I ovaj, pa, kad sam ih odnosio prvi put da nas čuju u Radničkom univerzitetu, on su pobegli, oni mama od onog zvuka, znaš. Došao kući, a sam ovak još nije mogao da se sredi, ovaj. Ali, ću ti kažem da je u jednom soliteru C12 tri rock sastava su svako jutro probao. Znači, Mladi, Svici, Srđana Marjanovića grupa i Sidra moja grupa. Znači, to je fantastično. Mi smo 2 godine bili predstavnici Beograde, smo bili orkestar Gon kluba. Stvarno smo bili dobri, bili smo odlični pevači, bolji plevači. Pevačni gostivirači, čak jedne godine su bili 68. godine kad su bili nemiri u Prištini. 4 dana posle nemira mi smo otišli, posto bili susreti mladih Jugoslavije tamo i hvala Bogu, mi je to danas tek jasno, da su nas to debejci vodali tamo. Nas odmah odveli na probu orkestra Bodeksi albanskog, gde su sve bili Albanci. A sredine su nas krili od Crvenih Božura, od srpskog orkestra. I na tom nastupu koji je bio sutradan uveče, prvi put sam upoznao momke iz Crvenih Božura, koji su svirali kosovsku ječa žnjela i još neke stvari u pop aranžmanima. A ovi su momci pevali na albanskom, sećam se i danas, a nije nusio i ovome neku albansku pesmu koju smo mi doneli u Beograd i pevali ovde kao rokeru. Možda zamisliš kakve smo mi pameti bili tada. A čekaj da te pitam, ti si bio dete oficira, sjajan đak, zanimalo te pozorište, muzika. Do drugog gimnazija. E da, to. Je li rock and roll kriv što si Vukovca prešao tamo u dobrog i vrlo dobro? Ne. Ne znam da su bili tada Vukovci. Imao sam četvorki, ali bio sam odličan. Ali pazi, imao sam ovako u prvom gimnazije 5 iz matematike, u drugom 4, u trećem 3, u četvrtom 2, 5 razred. Ja bih rekla da je ljubav. Kako si zaljubljivao, tako si krenuo da padaš. Pa ne, nego imao sam neke interesovanja. Mene je interesovalo, mene je danas tek jasno, pošto sam pisao dnevnik tada. Ja u svom dnevniku nalazim sebe današnjeg, po načinu kako sam pisao. Od prvog gimnazija. Ja sam dnevnik krio, naravno, od društva. Kao što sam krio od njih da idem na literarnu sekciju. Gde je literarna sekcija? A što? To me zanima. Zašto? Recimo, nisi krio, odbojka je bila također tvoja ljubav. Jeste. Ti si aktivno trenirao i odbojku. Jeste, ali vidiš, baviš se sportom, rock and roll, i sad vidiš tamo da su sve devojčice. Mi su prve objavljene stvari bile pesme u akrostihu. Prvo je bila Vera 4 slova, V, R. Ako sam došao do Ilinke 7 slova, to je bilo mnogo. Pošto mislim, ako se naleti neka Anastasija ili tako neka, onda sam propao, treba izvući. I onda sam prešao brzo sa poezije za koju nisam na ovo. I radne akcije su mi strašno pomogle. Je li tvoj otac bio za to da budeš učesnik radnih akcija? Kako da ne? Pa ne. Njemu je to bilo zadovoljstvo čast? Ja mislim da nijedan roditelj, da svako dete koje je reklo tada odsude na radne akcije, da su roditelji bili ponosni. Prvo, ja, meni je teško moje deci da objasnim koja je lepota radnih akcija. I tebi kad bi prišao, ti bi gledalo mene ako misli ovaj lud. Prošto moj orkestar svirao svako veče ispred naše. Tu su dolazili sve Zagrepčanke, mi smo se zabirali sa Zagrepčankama, a Zagrepčani sa Beograđankama. Oni su nama kao fine, tako su lijepe, jel ne? A mi smo odgovarali, smo mi kao grubi pa psujemo. Ove naše su bile kao psuju pa su odgovarali ovima koji su tako lijepi. I onda kad se vraćamo u Beograd, shvatimo da su njima truba Zagrepčani, nama su truba Zagrepčanke i onda se zabavljamo, počeo zabavljati. Međusobno. Da, ja sam bio Ljubiša Ristić, je bio sa mnom na radnoj akciji, pa Panta. Da, da. Imam, ja, žao mi još nisam pomenuo dnevnik, imam unutra sve njihove potpise. I pazi, tada smo bili u Zagrebu, mi smo gradili nasip, zato Zagreb nema poplava. Ne znam zašto mi ne pošli neki telegram. Zahvalnici, da. Za nasip 65. I to je predivno. Ja sam poslije bio na Đerdapu i zahvaljujući toj akciji na Đerdapu, jednoj, toj drugoj na Đerdapu, kad je Tito došao, pa jedna naša brigadirka iz moje brigade je predavala cveće. I ja dođem, kad se vratim u Novi Beograd, donesem sliku njenu, pionirka predaje cveće, i za list Novi Beograd napišem tekst. 6 kucanih strana, ja tu... Oni objave 6 redova i veliku sliku. Kako se osjeća? To me mnogo zanima. Svaki novinar bude očajan kad sazna da mu objave... Ne, ne, ne. Prosto ja tada nisam još bio... Ali sam bio presrećan što me odmah pozvao na razgovor urednik koji je pročitao, ukapirao u onih 6 strana pisanih da tu postoji nešto. Ja sam tada počeo da pišem od 69. godine, znači negdje od 21. godine, svoje 22. Ja sam počeo da pišem i 8 godina sam prvih radio u listu Novi Beograd i to je savjet svima koji će se baviti novinarstvom da u lokalnim novinama pišu, u omladinskom časopisu, da prvo savjet, ne svima je da se prijave pred kamere.
bez pogleda uvek rang liste i ono vreme dok sam ja nešto i pobeđio na listama, uvek je bilo da su oni koji su prošli novinarstvo pisano, da su oni prvi i među onima koji glasaju za voditelje i među kritičarima koji pišu. Pa je prvo pazio, ako pisao novinarstvo ti je talenat i pisanje. Radio novinarstvo, glas i ovo, televizija, prijatan izgled i sve ovo. Prethodno. Ne možeš ti ideš samo na prijatan izgled da nisi zavljala, a nemaš ovo dvoje. Tačno, slažem se, da. Nego prosto za to mlađe generacije. Vrlo jednostavno objasniti, ali dobro. I kaži mi, jesi vidio Tita izbliza baš? Kako da nisam? Pa ja sam živio na Novom Beogradu, ja sam morao da ga vidim stalno, kako god je prolazio, mi smo išli sa cvećem. Ja sam uvek imao utisak da sam mu ja, da je uzao moje... Da baš gleda u tebe. Da gledamo, da, da gledamo i cvetić. I onda sam tužan ako promaši cvet, pa pređu kola preko cveta. A jedne godine bio sam učesnik na sletu, to je 3 meseca smo samo vežbali s nekim palicama, a kad smo bili učesnici na paradi... Ta parada je interesantna stvar sa Novog Beograda kad se krene na paradu. Pošto smo bili, kad smo se doselili na Novog Beograda, bilo je 10 paviljona, ništa ovoga druga, znači 10 paviljona, kostur hotela Jugoslavija, kostur ovoga Siva 3 i bio studentski grad i Radnički univerzitet. I onda se išao od studentskog grada, ujutro krenu kolone, poveća se broj autobusa, neki nose hoklice, ne da bi oni sedeli, nego da mogu deca se popnu s drugog reda da gledaju paradu. Jedne godine u drugom gimnaziji sam učestvovao ja kao moj razred. I tu smo probali isto 3 meseca na starom aerodromu Bežanijskom, jer nije postojao ovaj aerodrom, ovaj ovamo. I onda su nas, u 2 sata smo već bili u 6. gimnaziji, to je na kraju u Lijonu, gore, ali dozgo se kreće. Bili smo u atletskim majicama, šorcevima, pada kiša, ladno, niko te ne pita, nego moraš da budeš tamen i ne smeš da drhtiš. I kad smo krenuli... A ti si samo dete? Ja sam samo dete, naravno. Dobro, do duše, to da smo 15-16 godina. I onda se sjeti to... puta kod te svi gledaju mašom nešto idemo kod udaramo. I onda se setim jedne sjajne priče mome Kapura, metaforično objasniju paradu mukom jednog psa koji je uletao kod Liona, znaš. Piškile mu se, ne može da priđe ni na jednoj banderi. I jadan trči onako u nezvere, ne može da ni prođe i pored svečane bine i protrčio da vjerojatno ne da tek pite Boga ako ga nisu i ucmekali. I onda objasni celu muku svih onih, ja znam da su mnogi ustezali mnogo oko noge, ti dođeš ujutro 4-5 sati, krene se rano da bi zauzeo mesto, kad najđu avioni. Onda tu smo gledali kako se radnička klasa prevrće preko glave, jer to su bili... Oni spojeni kamioni i traktori i nekoliko njih se napravi platforma i na kojoj Miro Cera se prevrće na onim konju sa hvataljkama, radnici stoje. Dobro, to je sve bilo u čast Tita. I sve je to bilo iz mnogo ljubavi i sada je smešno, naravno. Ali tada je bilo čast stajati 10 sati mirno. Pa ne, da te kažem, meni nikad, ja sam možda jedan od... Pa evo, sa tekstovima svoje omladinske novine, jedan od prvih novinara koji je počeo na neki humanističko-satirični način da piše, znači već 81. i 2. godine, od svega toga, Tito i pčele, pa Tito i ono... Pa jeste, zaista jeste. Pa evo, dugi sam pisao te tekstove, znači mi su govorili, ja bih volio jedno sad da ih sklopim, ali da, imali bi one drugačiji. Ali pazi, ali to je, ne možeš da pljuneš na jedno vreme u kojem se osjećao sretnim, znači. Ali moraš da budeš iskreno, znači da smo svi imali malo, nedovoljno, tako smo bili otprilike izjednačeni. Kad svi imamo malo, onda smo svi jednako srećni. Problem je kad imaš, kad počnu ove razlike, kao danas. Kao danas, znaš. I onda, verovatno, neko i onaj koji bi mogao da bude srećan, ljudi su kvarljiva roba. Htio bi da bude koji onaj malo iznad njega, ne vidi da je mu dovoljno da bude srećan. Nekad ti je dovoljno ono tvoje dvoje, troje dece što imaš u kući i da se zatvoriš i gledaš zajedno program, ne znaš ko se više smeje. I da uživaš. I neka zajednički ti je ručak ili zajednička večera. Ja sam to recimo, ja sam onih novinara koji stvarno ne sedi u kafanama pošto ne pijem, uvijek sam posle posla odlazio kući. Meni nekako zakon bio taj zajednički ručak koji je jako bitan u svakoj porodici. Znam, jednom si govorio kako nikada nisi preskočio taj ručak. Uvek sam gledao da ne mogu da ga, ako mogu da ga ne preskočim. Prvo što bi dobio batinu žene, prvo ako nas je 4 muškarca, morali smo da poštujemo. Kad nas poređam, majku ili mušku, ovoj trojici ja sam zrodila, ja ću vas pobiti, a ti šta me ti gledaš? Tebe sam izabrala, tebe mogu da ubijem. Da, tebe mogu da ubijem. I da ne odgovaram, kad živim 4 muškarca, to znači da sam emotivno labila. Slađe će ovako zaslužiti jedan poseban segment u ovoj emisiji, gdje ćemo pričati, nego me zanima sad, koliko si bio blizak s mamom, verujem da jesi puno, jer nekako si i kao muškarac... cenio to što je... Da, a nego, koliko si bio sa ocem, da, jer nije bio tu. Jeste, ali otac je s Durmitora, oni su posebna sorta ljudi.
prvo patrijarhalni, odmereni, ali zaista ja u svemu koje pogledam, danas otac mi je bio u svemu uzor. Nije se bavio poslom koji se bavim, ali mi je uzor bio u tome u shvatanju života, u odnosu prema ljudima, odmerenost, a neka finoća koju koje je verovatno on nadgradio time što se školovo još otišao vrlo rano. Neka su gimnazije bile od petog osnovne, to je tada bile gimnazije tako. Otišao, znači, u Pljevlja prvo, onda Beograd zakačuje tu i demonstracije 27. ono, i sve ostalo. Znači, taj planinac koji je stekao tu neku filu građansku kulturu. Tako da mi je tata strašno imponovao i strašno mi nedostaje danas. 98. na, sad ružno što kažem, bolje što je umro te godine nego 99. Da ne doživi da opet Nemci, da ga Nemci bombarduju. Ja ne znam da li bi to preživeo. Dobro, je otišao srećan. Jeste, a tim pre, evo, pazi to, evo to ti objašnja kakav je čovjek. Znaš kako je umro? Umro je tako što je uzeo račune, držao za struju i samo smo pa ovako držao račune za struju da ne ostane dužan državi. On je umro, nije znao funkciju čeka. Nije znao, samo znao bilo da on plati Da ne duguje nešto. Da ne duguje. Ja sećam, jedna smo bili u Skupštini opštine, tada sam se toliko drao na ovu službenicu, pazi. On, koji je 1,90 kusur visok, tamo su, na dormitoru su plavokosi i plavooki. Bulići su Šljivančani, mi u 37. godine nosimo ovo prezime. I jedan deo su crni, jedan deo su plavi. Ovi koji su plavi, da su plavooki, ćala je takav. Meni kanulo mamino Cetinsko i ja sam ovako kakav sam i niži. On tako visoki ponosan, ima ona rupa za službenicu kroz koju ona govori. I ona njemu pokazuje da se on sagne dole da je priča kroz ono. Pazi tu administraciju koja treba da te ponize, to je ponižavanje. A on, pošto mu je država toliko zla nanela, on sve što je državni službenik odmah, ja kažem, gde si krenuo? Pa kaže drugarici, priča, kažem, kroz ovu rupu. I ona odmah spustila, ono kao pauza. Kao jede se. Imala je sreću. Trebao si da je provučeš kroz Olimpiju, onu mašinu. Ne, imao da je izvučeš kroz onaj, kroz šiber. Vidjet ćeš nesrećne i bolesne, vidjet ćeš čemer smrt i ad. Pogledaj sado, anđele, se sami pogledi prosjaci, slepi tumaraju u gomili, svima su kičmu polomili, od tebe očekuju spas.
Kad si shvatio da je novinarstvo, pre nego što se opredelio da budeš pisac, što danas i jesi, više nisi novinar, sad si pisac, kad si shvatio da uz odbojku, uz svirku, kad si shvatio da je... Novinarstvo ove. Da te nerv, da te ta virus sakači. Pa, ja sam vrlo brzo to shvatio pisući u listu Novi Beograd, pošto sam imao po 30 naslova po broju. To ti je od tri reda do ono dalje. Da. Znači, što naučiš u opštinskom glasilu, to ti je samo podignuto na viši nivo, to ti je kao ono što je radila borba na saveznom nivou. Ti isto imaš opštinsku vladu, savez komunista dole i to sve vodiš. A samo da objasnim gledalcima kako je to vreme bilo. Recimo, kažem, idi napravi intervju sa predsjednikom sindikata. I odem, kaže, sačekaj trenutak i donesim ovoliko papira. Evo, tu su ti razni moji govori, sve pa napravi intervju sa mnom. Ali išli smo mi... Izvini, morao sam da se nasmijem. A mi smo išli po svoje mišljenje tada. Znaš? Stvarno sam morao da se nasmijem. Ali dobro, ali to je tako vreme. I onda ti napraviš intervju. Ali pazi, i onda se on zezne pa mi daje govor koji je imao u Skupštini opštine. U tom govoru piše ovako. Drugovi i drugarice, pozdravljam prisutne, popozdravi ime i prezime i onda u zagradi piše aplauz. Pazi, i onda, znači, službenici s prvog reda počnu i povuku sve žive. Znači, da i ti imaju scenariju. Imaju scenariju, da. Jeste, to ti ovaj... Kako su se držali govori, da, kako se... A dobro, to je tako vreme, tako vreme. I čekaj, i ti si vrlo brzo postao uticajan. Vrlo brzo u... Pazi, tamo da. Ali sam ja, za mene je raspisivano nekoliko konkursa i ja nisam primljen. Recimo, nikad ne zaboravite konkurs 75. za mene, kad sam se vratio iz vojske. Mene su brisali posle demonstracije 68. sa spiskom, niti sam bio nešto tamo, za koje sam primljen, bio savez komunista, ali kad sam se vratio iz vojske, pošto sam pisao, bio sam u vojničkim novinama i pisao sam za borbu puno. I stvarno mi pozvali i voli bi da piše za nas, da budeš, i na kraju mi urednik mi je... Izvinim se, rekao mi da na kraju došlo to da je otac bio na Golom otoku, a to je ipak list savezni i tako. Tako da me do 32. godine pratilo, svi su me hvalili i tapšali, ja sam tek u 32. zaposlio, kad sam već imao jednog sina i oženjen, i to na sreću, što me sve urednik iz omladinskih novina, Milomir Kragović, je sve napisao iz onih, 5 godina se nismo videli, kaže, da bre, ti si bešeno sjajno pisao, ja sam već sada počeo da radim list Saveza gluvih i neke druge, Kaže, da ili bi došao da piše, jer napišem tekst i sutra me zove Gulica Spasović, koja nikad u životu nisam vidio, pomoći mnogo. Kaže, čovječe, pa ti sjajno pišeš, ili bi ti radio kod nas? Kaže, mi raspisujemo konkurs i ja i Branka Krilović smo primljeni istog dana. Čak su malo promenili statut, neke odredbe, pošto smo mi bili stariji od 27 godina. Ja sam 40 dana bio pripravnik i odmah pomoćnik glavnog urednika. I krenula da Duga i sve ostalo. E, čekaj, Duga je postala Duga, čini mi se nekako kad si ti seo na... Ne. Kad si postao Glodur. To nekako... Ne, ja nikad nisam bio glavni i odgovorni urednik. Nisi bio glavni? Ja sam bio pomoćnik glavnog i odgovornog urednika. Ja sam mislila da si bila glavni i odgovorni urednik. Ne, Milomir Marić je bio, ja sam bio... Mislila sam da si posle Marića ti bio urednik. Ne, ja sam... Predlagan sam od strane direktora, moram ti priznam. Ja sam uvijek volio da budem do mesta pomoćnika glavnog urednika. Jer ti tada je moguće, ja sam bio, prošto sam otkrio što je glavni urednik, bio sam glavni urednik ITD-a malog času, ne znam da se sveća. Kako ne, svi smo odrasli uz ITD-a. Imao sam 6 mjeseci, sam bio glavni urednik. Pa sam bio glavni urednik žena, to je praktično žena. Ti shvatiš da kao glavni urednik, moram odiš računa, ko je ukrao WC papire? Da li se troši zaista toliko kafe koliko ova kafe kurica govori? Istina, živa. Ko je došao na posto ili otišao? Da li sva refuza... Najmanje se baviš novinarstvom. Da li refuza ide na ovaj... Ko krade prljave novine pa se prodaju ispod? Jer ti shvatiš da si ti u stvari lud. A s Marićem sam fantastično. To je bio taj sjajni period. Marić je glavni urednik. Ja sam imao pomoći glavnog urednika. 6 žena s kojima skidam kapu. Dada Vujasinović, Vesna Mališić, Ljiljana Kabjanović, Den Kaćin, Mira Bobić i Duška Jovanić. Mislim... Sjajni. Šta da kažem. Pazi, moguće da su i one... Danas kad razmišljam, Duga imala specifičan odnos i prema ratu i prema svemu. Moguće zato što i žene imaju drugačiji odnos prema svemu tome. Vi žene kad biste, ako niste Margaret Thatcher, naravno, koja je jedina imala da prosti narod muda, da vojsku pokrene zbog Falklandskih ostrva, zbog onolikog kvadrata, razumeš? Dakle, žene imaju taj specifičan, imaju vjerojatno i taj, vjerojatno mnogo više misle na porodicu, na decu i osnovu šta će se dogoditi kad se dogodi. I Duga je zaista imao taj specifik. Kod nas je mogao da piše krajnja desnica, polufašista, levičar, neću govorim koje ko znaju ljudi kad pročitaju. Jeste, a tada je bio početak njihova, ali danas su to stvarno sve imena, opasna novinarska imena. Ili su urednici ili pisci, uglavnom su pisci. Ja ne znam ko iz Duge nije objavio knjigu, znaš. Ali to je sad jedna priča o novinarstvu i literaturi.
uopšte ne znači da oni koji su ostali samo u novinarstvu, ovo je da su oni loši novinari od ovih koji, čak su možda bolji novinari, ali to su dve, ali neko ima sreću da piše novinama koje gaja reportažu, analitičke tekstove u kojima može da se literarno iskaže. I kad napraviš taj iskorak, ja se sećam, recimo, kad sam objavio tu reportažu 8 dana u grobu, meni svi su došli na posao, jedna moja koleginica, ne mora ime da joj kažem, zbog toga, koja inače gadljiva strašno. To je reportaža po kojoj je posle rađena Lepa se lepo gore. Kaže, ti znaš da se ja celu noć razmišljala koji je ukus mokraće. I oni tamo piju mokraću da bi preživjeli. Kogod me video, kaže, pa čoveč, ovo je film. Tako je Srđan Dragović, kaže da Amerikanci imaju ovu reportažu. I onda sam ja napravio tu neku prvu verziju na kojoj su radili ljudi koji... Je li Srđan pročito, da kažem gledalcima, Srđan Dragović je radio Lepa sela lepo gore, po kome je napravljen film, zahvaljujući 8 dana u grobu. Da, 8 dana u grobu. Pa sam napravio tu prvu verziju scenarija. To je interesantno, tih 6 meseci, ja nikako nisam mogao početi da pravi gadim priču, Srđan me, stalno smo se vidjeli, govorio piši, piši, piši. Ja sam mu stalno govorio, ne znam kako da rešim muslimanske borce. Kažem, da li možda da uradimo se, oni ne vide. A kaže, ima tu jedan film, Podmornica ili tako, pa pogledaj ga možda ga odeš u kinoteku da ga pogledaš. I stvarno mi su sa tim mnogo toga rešili, da se ne vide, ne mora tu drugu deo priče. E, posle su radili, posle te prve verzije radile Biljana Maksić, koja je postala dramaturški, onda su Srđani i Nikola Peković glavni doprinos dali u završnim ovaj... A on je pročitao zapravo 8 dana groba i tako je došla ideja da se to radi. Oni, Dragan, bili, ja imam tu sliku zajedničku tog dana kad smo se mi, ja sa Leptir Maršom prostavili 1500. broj duge i njih dvojica i to je neverovatno. Kako su oni u toj nekoj priči, ali u stvari njoj se vidi, ali vidiš što je to interesantno kad imaš za nešto, kako jedna rečenica obrne sve. Da nije bilo te rečenice, ne bi bilo ni filma, ne bi bilo ni tog završnog dela reportaža. Ja sam pročitao 5 redova ovako u Ekspresu, kaže leš lekarke za kojom se traga 2 meseca pronađen zatrpan kamenja na ulazu u jedan tunel na putu Goražde Foča. I kaže, tu su bili zatvoreni 7 srpskih boraca, preživjeli se nalaze u Užičkoj bolnici. Ja odmah zapucam u bolnicu i Srđan Simić, momak koji je bio tamo, priča mi šta se događa. Sve, šta su oni radili jedni drugima? Prepoznaju gore ljude s kojima su se zabavljali i dopisuju se, ubacuju bombe, ubijaju, pričaju viceve, ovi dovedu kulturno-umetničko društvo i pevaju, ovim drže drugi glas dole. Znači, tada su pevali Tamburalo momču s tamburu, ta je pesma bila, a Srđan je odredio da to bude, ovo je bacila sve niz rijeku ili ovaj... Pazi, sve bi to bilo priča tako, ona je jednosmjerna, ona ima priču, to se događa u tunelu. Međutim, kada je krenuo, vrati se i kažem, i ovaj, zaboravim se ti kažem, doveli su nam, kaže, neke muslimanske borce u Užice, Užičku bolnicu. Jel sutra dolaze strani novinari da im pokazali kako mi možemo zajedno i oni da živimo. Ali večeras, kaže, kad zaspu lekari i ove sestre, mi idemo da im čupamo infuzije. I tu mi je otvorio celu priču. Znači, priče bolnice onakve nema. I ona je otvorena i prvo je Raka Đokić je hteo da radi taj film. Tako on ga i pokrenuo. Pa je pozvao Srđana, pa onda Srđan da radi onaj scenarij za Slatko snova, za film. I ja sam dao taj naslov, bilo je Janje moje belo, pošto smo tada bili zajedno, bili smo vezani za tu kuću gde sam mnogo toga naučio i koja mi odreda život na neki način. Nije mi ga promenilo u tome da ja drugačije razmišljam, jer ja sećam se, jednom je to nikad, Robert Nemeček, kad se radi na TV Politika, rekao, ljudi se dele na idiote i rokere, bulići i rokere. Pošto ja dođem pred i očistim ono slama ostane, pošto pre mene imao je Lane Gutović i Miću sa kozom, znaš. I ostane slama od tetkicama to kasno i neće niko da čisti. I onda ti očistiš i sedaš da radiš. I tako je trebalo da bude, bilo bi to klaustrofobično, vidiš. Bilo bi samo, trebalo da bude samo, bilo određeno 70 minuta, da bude samo bolnica, samo ovo. Tako je Raka hteo, mislio toliko para može skupiti. Međutim, posle se pojavilo, taj izlazak je bio u stvari da možda i da predahne, gledali, tu je taj humor surali Srđani i Nikola. Dobro, i na kraju je se pojavio kultni film koji i dan danas se gleda kao i prvog dana. Koji bi dobio sve svetske nagrade da nije bio takav odnos prema Srbiji. Jer ničija zemlja, tvrdim, zna da nam gledaju tamo, neko uporede ta dva filma pa će vidjeti ovaj... koji je film, ti imaš mnogo čak i toga odjeka tog filma, apsolutno i u tom filmu Ničija zemlja koji je dobio Oscara. Mislim da se danas pojavio taj film da bi i danas možda dobio nagradu. Nekako odnos prema Srbije je malo promenjen, ali
to su već političke ali stvari. Ali pazi tada, šta je tada događalo? Nas su napadali da smo antisrpski film, da je prosrpski film, da je komunistički, da je četnički. Kako ga je sve su te napadali, prijeti. Sve živo. Najdivnije je bila ta promocija u Višegradu, gde je inače snimane prve scene, i promocija. Pazi, strašno je veliki strah tamo. To je stvarno film jako pošten. Znaš. Yes. On je, ako ćeš reći protiv čega, on je protiv režima bio, najiskrenije, protiv jedne vlasti koja je to smislila. I iskreno rečeno, to je krik jedne generacije Beograđana za koju su svi mislili da ne razume ono što se događa. Mi smo tim filmom pokazali da mi bolje razumemo od onih koji su mislili da razumeju, ali su... Apsolutno se slažem. Ovako. I pa završena projekcija filma i pop jedan čeka i kaže, šta ste vi uradili za srpsku stvar ovim filmom? Pa kažem, dali smo istinu o ovome. Pa kaže, vidim, mislite da to može da prinese nešto srpskoj stvari što ste govorili istinu. I počeo mi u neku problemu, kažem, nemojte tako, u to nalazi jedna devojka, nisam da je njegova ćerka, kaže, tata, gledala sam film, ima i druga projekcija, ja moram da gledam još jednom ovaj najbolji film koji sam gledala. On meni kaže, izvinite, gledat ću još jedan film, ali nismo se videli posle toga. Niste posle toga, niste razgovarali, da. Dobro, Vanja, da se vratimo opet malo unazad na tvoj život. Ti si podjednako dobro, ne laskam ti, nego prosto, kad kažeš Vanja Bulić, svi kogod se bavi novinarstvom, voditeljstvom, pisanjem, stane mirno, tu nema zbora. Čak i ja. Čak i ti, da. Čak i tvoj ukućani. Jel da se nam ne, nekako si se sjajno plivo u novinarstvo, već da ne pričam, tako pišeš, ali si podjednako, to su bile najgledanije emisije, emisije u kojima si ti razgovarao o folk muzici, pop muzici, vodio, ne znam, ZAM ili tako neke zabavne muzičke emisije, lepe, lepršave i lake i bisere, crne bisere, emisije sa teškom tematikom, emisije ozbiljne, životne, karakterne, sve je bilo mega gledano. Kako si mirio to i kako si pristajao da radiš jedno ili drugo? Evo ovako. Prvo, ti znaš i sama, nismo vlasnici televizije. Nešto ti se ponudi i ti radiš. A posebno vreme je 90. kad ti se ponudi... Tačno. Kad smo svi živjeli, Bože sačno. Ne, ali pogledaj. Ja svima kažem koji su me napadali i zbog ZAM-a i nekih drugih emisija. Ja kažem, da, kakav sam ja bio? Pa ti si bio odlično. Pa čekaj, ne kažem. Pa valjda je bitno nešto kad nekoga je 70% ljudi. Valjda je bitno da je vodite dobro, da je neko dobro u toj emisiji, ako imaš zamjerku nekome drugome. Paže, ti, ja sam činio sve, ti budalu ne možeš spasiti od njega, samog, ili tako? Jasno. A mogu da mu pomogne da se ne iskaže toliko koja volja. Mislim da je apsolutno potpuno isti odnos bio i u biserima i tamo prema gostu. Pa to kažem, imao si isti odnos, ali vidi, a potpuno dve različite... Ali vidiš, ali to ti ono što ti moraš da pošliš onoga koji stoji preko puta tebe. On je nečin zaslužio tu dođe. Ako pevaš narodne muzike, zato što ga vole, pevaš. A sad, što je on neobrazovan. I to ne treba sakriti. Ja sam se s jednim posvađao, s jednim... Pitan kako je zadnju knjigu čuo zadnju, kaže, ja uopšte ne čitam knjige. Ja u pauzi kažem, ti to ne smeš da kažeš zbog ljudi koji te vole. To ne smeš da kažeš u emisiji. Zašto kažu kad ne čitam? Pa ne možeš, čoveče, to nije prvo... Prvo budala, možeš samo se hvaliti takvim stvarima. Ali dobro, da zaboravimo to. I tada se događalo da su me ljudi na ulici, kaže, kako možeš da radiš, pa mi prepričaš celo, pa ti njoj kažeš ono tebe, pa što gledaš? Odgledao si sve, ostaj me na miru. Odgledao si celu emisiju, pa se govorio. Ali drugo, seti, pošto si, sećaš se tog vremena. Mi smo koristili u ZAM-u, recimo, kad je krenuo ZAM-u. To je bila prva privatna emisija. Mene su posle rekli urednici iz TV Revije da smo mi dobili svake godine zaredoma, u stvari, po glasanju Oscara popularnosti. A da nije moglo se dalje privatna emisija, nisu dozvoljavali iz državne i drugih televizije. Jasno. A mi smo koristili tu emisiju. Bazi, meni u svi tim emisijama bili su gosmi. U jednoj istoj emisiji gosmi je i Tanja Bošlić koja je pričao o pozorištu. Ja pokažem, izašla je nova knjiga, obavezno kupite karte za fest, možete kupiti. U svim tim emisijama sve to može da se kaže. Za svakog po nešto, jes. Da, ali sad je to opet još nešto mnogo važnije. Ti koji gledaju tu emisiju, ne gledaju recimo neke kultne emisije iz kulture u kojima se govori o tome, koje nikad neće pogledati emisiju, recimo Beokult ili nešto, da me ne shvate pogled svud. Razumem, ali će pogledati tu i čuće i o pozorišnoj predstavi i o muzici i o knjizi. I saznaće nešto o tome i otići će da gleda. Ali to, zato se nekad ljud što u mega popularnim emisijama nema više toga. To su 20 sekundi. Voditelj moj kaže, pročitaj, voditelj, kad su njih dvoje, mi smo to uvek koristili, Ivana Bojić. Vi sam sam pročitao, sjajna knjiga, obavezno pročitaj i kažem, gledaću, možete kupiti. I to je gotovo, to je 5 sekundi, nema šta više. Počeo fest, kupite karte. Juče što se gleda pozorišnu predstavu i dovedeš Tanju Bošković i to. Samo ćete podići emisiju, podići ti u očima mnogih. A opet će Dragana Mirković otpeva svoju pesmu, Brena će otpeva svoju pesmu. Osim ZAM-a, gde se sređivao sa Brenom i
sa Sašom. Jeste. Onako blisko, blisko. Europink isto. Da, jeste. Ti si bio i ljubimac Boga mi Bogoljuba Karića. On ti je dao odrešene ruke na BK televiziji. A je, sad vidi šta je tu jako bitno za Bogoljub. Prvo super inteligentan čovjek. On je napravio ekipu ljudi, doveo na mesta ljude koji znaju najbolje svoj deo posla. Ali iskreno njega je interesovao informativa. On je napravio televiziju da bi i svoju porodicu i svoje firme i ostalo kroz informativa proguru. Njemu je zabava bila ono lepršavo, ono malo kao ukras svemu. Ja znam kad sedem, pošto su bili, da presnik čido okolo iz informative, stalo malo presnik, znaš. Ja kad sedem kod njegu, šta će Bogoljube, malo čuti, ti odlično radi, samo ti radi one tvoje emisije. Ja, pazi što je bilo interesantno, nikad narodna muzika nije puštana na BK televiziji. Ali sam ja prosto i urednik satelita, bio glavni urednik satelita i urednik zavrnog programa ovamo, ja pokrenem emisiju od Bistara Grana za satelit. I kada je Bogoljub krenuo sa svojom političkom kampanjom, ispane da je imao 26 minuta od naših vesti do trenutka treba bude uključenje ispred. I ovi šta ćemo? Pa kada ljudi, pošto je to populistička narodni pokret, da pustimo da je napravim jedan mali, da iskombinujemo emisija iz ove emisije koja ide na satelit. I to bude troduplo gledanije nego sve emisije koje su bile tog dana na BKD. I pošto je Bojan Lekić tada je bila došla, kaže, pa daj bre ljudi, napravimo mi ovdje. I tako sam pokrenuo od Bisara Grana, za koju smatram da je možda jedna od najboljih emisija narodne muzike koja je rađena, koja je na drugačiji način bila, da niko nije mogao, neću da kažem imena tih pevača, koji su veliki pevači, dođu onako fana, kaže, ne možeš, moraš da budeš odelo i kravate. Prvo hoću ovdje poštovanje prema muzici, prema onima koji su je stvarali. Ne možeš da mi dođeš u izbucanim fanmerkama i sad ti kao pevač narodnu muziku, si roke. Evo, zato čista petica, bravo. To je stvarno nepoštovanje publiki. Pa pazi, nepoštovanje, kada je došao Halid Bešlić prvi put u jednu emisiju Pesma bez granica, čini mi se, na prvom programu televizije. Došao ono u odelu i doveo svoj orkestar. Oni su se rastrčali po onoj bini, kao oni su sad rokeri, iscepani, nešto polumasni. Pa ja da sam bio tamo, ja ne bi mogao da uđe u studiju. Pa prvo to je nepoštovanje prema gledalcu. Pazi, gledalcu hoće, nisi kao voditelj slučajno, ne spremaš da bi ti bilo lepo da se udaš ili hoće da neko da vidjeti sutra, nego treba one da mu budeš pitati da kaže, pazi, ova mene poštuje, ali se zbog mene se opremila. I ovaj čovjek kulturno priča zato što poštuje mene, ali tako? Jeste. E, ali to, nažalost, se zaboravlja, često zaboravljaju na televiziji, pre svega urednici. I misle, sad najveći deo ćemo mase privući s oni, sad smo mi isti. Pa nismo mi isti, mi smo mnogo iza njih koji smo na televiziji. Ne može svako da bude na televiziji. Jeste, slažem se. Dobro, sve je to tako bilo kroz tvoju karijeru što se tiče novinarstva. O knjigama ćemo pred kraj da pričamo, ali me zanima kad ti se dogodila slađa. Neću da pričamo o ljubavima koje su bile pre slađe, jer da su vredele, ostale bi danas. Ne, sve moje ljubave su vredele. Nekad su i... Pazi, sve ljubave su ti donale nešto da saznaš, a možda više one gde si ostavljena. Kad ti kad sabereš, svaki čovjek 50% je on ostavio onoga ili ona njega. Mislim, to ti tako ide. Mislim, možda budeš i lepotan i pametan, to ne znači da si u očima nekoga, svidi mu se neko drugi, nešto za tebi jako glupo. Znaš ti kako mi muškarci obično najlepše devojke vodaju neke da koji mi kaže, da nađe ono kretena, pazi. Ali mi koji ne smije da priđeš lepotice, se bojiš, ovo ništa ne gubi, priđe, ona jedna čeka danima. Pa dogodilo me se na jednoj svadbi. Koliko si imao godina? Imao sam 25 godina, pa da. Znači, prošao sam orkestar i ono svirke i sad, bez lažne skromnosti, kad sviraš, kad ti isto to kao voditelji i ostali, žene strašno vole moć. Ti si na igranci i najmoćni su onih pet momaka gore, je li tako? Da. Oni sve gledaju tebe. Ti praktično oni mogu da bi... Ja mogu zamisliti kako to na makro planu kad dođe 100.000 ljudi, šta može Jagger da uradi ili Čolove. Kad smo mi mogli da biramo devojku... Čudo. To ti isto kao sa predsjednikom Komiteta omladine. U Novom Beogradu su uvijek dovodili radnike da budu predstavnici Komiteta omladine. Ne znam zašto u takvom nasilju. Pazi, oni su ljudi, dođu iz FOB-a ili MTA i često i preplašeni i ovako. Međutim, 25. i 6. dan uzmeš na kredit tri odela, Braun, Teget i Crno, počeš zabavljaš sa sekretaricom. I odmah si drugačije. Ma, sutra dan ovi što kažu, odmah on pita, je li onaj mali kadar mnogo lepo, s koje mesne zajednice veše? I tu ti je tako, žene oće moćno muškarce, dakle, koji je u tom trenutku prije. Znači, ja sam sve to prošao. Došao sam jednu igranku, pardon, na svadbu, pozvana ženina, prijateljica, pozvala mog kuma, ono rekao, mogu da povedu na devojku koju Vanju povedije. I došli smo na... Sedi smo za sto gdje su bile ove, dakle, slađa moja, još jedna druga slađa. Šta je presudilo? One su igrale na stolu sve vreme. Bose,
Nijednu čašu nisu polili, nisu stali u tanjira kada ova će da bude domaćica, vidi bre kako... Kako vodi računa. Ne, stvarno, kako se zaljubio odmah? Pa ne, pa kako, pa niko se odmah ne zaljubi. To počne ovaj... Jeste bili prvo drugari? Nismo, ne. Nismo bili ja sa drugar, bio sam s onima s kim se dugo poznaje, znaš, ovaj, onda bili iz drugog kraja grada. Pa kako vanja onda? Pa dobro, počemo... Nije bilo mobilnih telefona, nije bilo. Jo, pa dok nije bilo... Kad si je pozvao da... Pa da ti kažem, kad nije bilo mobilnih telefona, nikad niko nije zakasnio na jedan sastanak. Bilo je u četiri kod konja. Danas krećemo, se vidimo, krećemo, krenulo. Pazi što je najsmešnije, dve su slađe sedele za istim stolom. Ja sam zapisao dva telefona, nisam znao koji je čiji. Ali pazi, to je stvarno za roman priča. I to sa, ovaj, sa, na kartu, onu autobusku, pod šibice za onim crnim. Okrozno, ja sam krenuo jednu, ta nisam dobio, krenuo sam drugu dobio. Vidite kako je sudbina... Sudbina sve to namesti, jes. Namesti ko što me namestila posle nešto. Što ja sam čovek, operisan sam ovoga reći sudbina, operisan sam ovoga reći neki drugi za koje se misle da sam imam duboko u religiji ili nešto drugo. Ja sam, ko je učio fiziku, hemiju, biologiju, drugačije razmišlja ovaj, o svemu, a strašno poštuje ovaj, sve to. Evo šta mi je namestilo nešto. Kad smo se ja i moja supruga uzeli, mi smo odlučili da imamo troje deca. Kažemo ovako, svaki četiri godine ćemo po jedno dete, pa tako onda obnavljamo, pa ono, dok rastemo s ovim, pa održamo mladost i onako, znaš kako to već ide. I dobijem prvo dete, posle četiri godine ono u drugom stanju i u četvrtom mesecu trudnoće strašno jedva ostane živa. Mislim, jedva ostane živa. Četiri godine nije mogla da ostane u drugom stanju. Posle četiri godine na osam godina dobio blizance. Znači, to je troje. Ali istog dana kad smo izgubili ono deo. Joj Bože. Pa pazi, to je ono, to su neverovatne stvari. Ja uvijek mi kažem u Buliću, i to ne bih ni znao, nego zovem kuma, dođi ovog, jednog, pa znaš da mi je sutra je slava, spremamo slavu, isto slađa kad ti je otišla, onda kaže, isto je bilo istina. I ja, pošto ona čuva komiš sve ove iz bolnice, isti dan. To je neverovatno. Ili to postoji biološki sat, ovaj, ili neko beleži gore želje, pa ti ovaj, nekom ispuni, nekom ne. Jeste, da. Kažu da kao Bog se smeje kada mi planiramo i pravimo... Da, da. Kada vidiš što ovi rade, ali ovima bih mogao da ispunim deo željice. A koliko ste se zabavljali? Pa godinu i po dana i godinu iz vojske, pošto imala tri njih je šestoro dece, bulbulderci, znaš, tri brata, bre, ovaj... Evo, kaže, mi mora, kad budem izlazio iz kasarne, da su dva mitraljeza gledaju jedno... A kako si zaprosio, Vanja? Je li si bio romantičan ili... Ne, ona je mene zaprosio. Kako? Ali stvarno je ozbiljno. A kako? Pa lepo, kaže, jer dok ti mi moram da razgovaram nešto ozbiljno telefonom, da misliš šta je se dogodilo. Šta ozbiljno, znaš ti ima spreš blesa, znaš? Volim slađu, stvarno. Sve dođemo ovaj tamo, ovaj, šta je bilo, znaš ti, nemoj se ludi. Napalio je njeni na poslu, ovaj, budala završi vojsku, ima ti pobegne i čemu ovaj toliki trud, znaš, ovaj. Ja kažem, pa ti znaš da ja pisao sam do duše tada, list Novi Beograd, pare su dolazile, ne mogu da kažem, stvarno dobro. Ja sam čak poslao, vojske počeo jedan dan, sedam dana bio u Novostima, preporučili me, brzo piše, ali pošto mi stigle neke pare, mi zapucamo na more i sve zezne. I ovaj, nemam spreći blesav i ono, pa kaj, pa ti znaš da ja nemam bre kinte, imam ja, nemam, primam ja platu, pa bre, nemam za gaće, ja ću gaće da ti kupim. Treći kaže, gde ćemo živimo? Ona izvadi rešenje, dobila garsonjeru. Četvrti nisam imao. Četvrti nema šta. Samo možemo da govorimo oko datuma. Oko datuma, dobro, ali bilo je to već zrelo, mislim. Jedno što ja sam, nisam mnogo razmišljao o tome, znaš, bilo mi je, imao sam, mada je to 28 godina sam već imao, već to počeo društvo, već u okruženju. Mi smo već bili kumovi jedni drugima, svi smo se iz orkestra povezali, ovaj, međusobno. Mi danas se svi viđamo i na rođendan, mi sad kad slavimo, ovaj, tu su ove gitare u krug, sad smo... Ukapirali smo da moramo donositi ipak četiri gitare, tada lepše zvuči, znaš. I još uvijek ponese orgulje, to je ludilo. Ovaj. A kako ti je, kako si reagovao kad si saznao da ćeš postati tata prvi put? Tako što sam odmah poželio da kupim sve roze, ovaj, pošto sam... Ovaj, bio si ubeđen da je devojčica? Ma, ja sam strašno želeo devojčicu. Ovaj. Mm-hmm. Ja sam vidio sebe kako šetam Kalemegdanom, ona ima, nosi minić, nosi kike, veliku, ovaj, ko moja sestra nekad, ono veliku mašnu, i svi govori kako mu je lepa čerka. E, jedino je problem šta kada ona napuni 16 godina. Šta ćeš onda? Šta će biti posle toga? A dobro, ovaj, krenu sinovi, sad imam, sad mi svi kažu, ovaj, blago tebi imaćeš tri snajke. Da, sad možeš njima da šataš po Kalemegdanu. Da, da, po Kalemegdanu. Ali znaš kako se ovo razvija, ovo čudno vremena dolaze kada svaki treći je
Bože sačuvaj, da. Ne, možda ću jedne zete. Nećeš sigurno poznajem ti sinove, tako da, bez brige, da. Pa dobro, nema ništa, nema pogrešno me shvatiš. Da, ti si, evo, sad ću da nađem kako sam gajio blizance. Nakon, rekao smo malo pre, nakon prvog dečaka, je li tako? Da. Prošla 8 godina kad su se rodili blizance. Jeste. Kako si tad reagovao? To me jako zanima, jer dvoje deca odjedno... Htio sam da umrem. Znaš kako, i od sreće i od nečega, pazi, na ulici, pa tada otišla supruga na ultrazvuk. Ja na ulici i čekaju me ovi drugar, jedna drugarica. I kaže, jesi čuo novost? Ja kažem, čerka, kaže, ne. A kaže, dobro, sin, to znam. Kaže, ne. Pokaže mi ovako, dvaš. Ta, kaže, blizanci. Meni kod da me neko udario ovde, samo sam seo dole, počeo crtao na mali stan, gde ćemo dva, još dva krevetića, već smo smisli kada ćemo s jednim. Međutim, to je, ako išta može da se dogodi lepo čoveku u životu, to je da dobije blizance. Kako si gajio? Pa, pazi, to je fora kao kako sam ja gajio, pa onda ja se vidim kao s blizancima na slici. Uvek su žene glavne bre u kući, to je, mislim, kad sve sabere. Ja kad saberem život mog oca Crnogorca, majke Crnogorke, da sam stalno mislio da je tata glavni, kad se ja mislim nazad, sve bitne poteze vuku žene. Da, ja sam... Mi smo imali sreću što sam se bavio novinarstvom, pa sam mogo kasnije da ide na posao. Pa supruga ode na posao, ali oni bez obraznice čekaju da ona ode i onda napune pelene kad ja ostanem sam, znaš. Onda kad ide na posao, pošto ja perem pelene, ja sam imao nekoliko pronalaza kako izgledaju ljudima smešno, tada su bile pelene krpene, znaš. Kako? Pa je ovako. Pošto kad je puna pelena, ona mora se opere. Prvo sam teo povraćen prvi nekog puta, ja posle sam ukapirao. Uvatiš ivicu ovako, ali dobro, sad ovi ne znaju šta je, ne smijem. Pustiš u WC šolju, pustiš vodu, na prvom pola 90% ispere, malo dobro, svi su govorili, ne, jesi ti normalan, osim svi kad ubiju dete, kaže što ti sjajan, onaj... Onaj pronalazak. Trebao se da patentiram, znaš. Dobro, danas već imaju svi pampers, tako da. Imaš melne, pampers, da, Ovi namjerno kao da su me mučili, toliko su me dugo mučili prvi i drugi, kažu da to radi inteligentna deca, namjerno radite. Ne pristaju na dresuru. Jel da, jel da? A stvarno, kako je bilo sa njih trojicom? Pa, znaš kako? I posao i... Ja sam stvarno, 90. godine su bile, ja stvarno mnogo radio. Radio sam, bio sam zaposlen u Dugi, dakle pomoći glavnog urednika, radio sam za BK televiziju, za Pink istovremeno, dok se nisam zaposlio u BK, onda nisam mogao da nastavim na Pink. I radio sam sat televiziju u Požarecu, putovao sam i pisao sam za nekoliko novina. I sve to kad sabereš, bilo je ono, i putovao sam sa pevačima po Evropi. Znači, kad sve sabereš, glavna je bila moja supruga. Ali ja, sve ono vreme slobodno koje sam imao tu, bilo posvećeno porodici. Ja imam jednu, to je sreća velika što jako brzo pišem. To je sreća, zaista. Lako i brzo pišem i onda tu imaš uštedu strašno na vremenu. I onda sam to saradio noću da bih mogao... Jedino mi je bio problem što sam uvijek imao te manje stanove tada, pa sam sedao u kupatilu, sedao sam na veće šolje i kucao. Znaš, pa ti kažu da ne kažeš da su mi prišali šta radi. I onda uvijek se, kad se zaboraju, znaš, uveče se ispavaju. Ali jedno, kad sam dobili veći stan, onda sednem, donesem stolicu i na onu dasku za peglanje. Kucao, pa kad zeš počne drnda da me sve ispretura, pa se počne derenu mašinu, onda vuče i onda... Ali sve se to posle sredi. Oni danas, evo da kažemo za gledalce, njih trojica se danas bave čime? Ovako, najstariji Dušan se bavi televizijom, on je sad u Sloveniji već 14 meseci, on je bio počeo sa Ivanom zajedno šov Ivana Ivanovića. Bio je scenarista, tako? Bio je scenarista na to. I dobrim delom je sa Ivanom su zajedno pokupili ekipu koja sada radi, ali dobro, pošto on pre toga imao 3 TV serije radio i radio jednu sad, za koju mislim da će se verovatno stvariti, bila rađena za novu ova odelenja, ova policijska, ono Vuka Šumović rade mnogo zajedno. I sad radi u Sloveniji za jednu televiziju, sad je bio baš u Slovačkoj, zvali su ga vlasnici ti televiziju, kažu da mu je mnogo dobro tamo i često dolaze. A ova dvojica su... Blizanci? Blizanci su igrali, oni su sportisti, oboje su treneri, jedan ima višu trenersku i div, drugi još nije završio ima višu i ovo drugu. Jedan igra 4 godine u Libiji odbojku, sad je trebao da ide u Izrael, dogodilo se i SNS ono kad je onaj uleteo onu tamo u sinagogu i ona moja supruga nije mu govorila da ne ide, nikad nismo branili dece, ništa ali on je shvatio i nije otišao. Da, shvatio je vašu brigu. Ja sad kad ti kažem oko te brige nikad nismo branili.
ako ikad treba nekom spomenik da podignem, to je suprug zbog jedne stvari. Nikad mi nije rekla zašto to pišeš, kako pišeš, a i pretili smo, s drugim smo svašta doživljavali, stvarno. I koleginicu su mi jedno ubili, Marića su isprebili, mene su jurili, čekali bezbo palicama i tako. Nikad mi se nije dogodilo, to je velika zahvalnost, zaista. A danas se često pitan da li je to vredelo, zaista. Zaista toliko, uložiti toliko celog sebe u nešto, da veruješ u nešto. Neću da mnogo širim, ne bih želio da se ni politizuje, da izobjašnjavam. Ali često mi kažu ljudi kako ste vi bili hrabri, kako ste bio hrabar čovjek. Ja uopšte ne smatram sebe hrabrim čovjekom, samo shvatio sam posle dugo, dakle, u nekim stvarima koje sam radio, da je hrabro samo pitanje morala. Da li ćeš to uraditi ili nećeš? Ili ćeš se baviti novinarstvom, pa ćeš se baviti kako treba, ili ćeš otići da radiš nešto drugo. Ako si već u tome, onda se bavi onako kako treba. I ako kreneš tih principa moralnih, onda je to onima koji ne mogu da... Onda to izgleda hrabro onima koji nisu baš toliko moralni. Koji nisu baš moralni, jeste, da. Ili koji bi prodali veru za večer. Jeste, ja znam da šta se sve događalo kada ste vi radili u Dugi, Marić i ti, i nažalost Zada Vujasinović nije više s nama, upravo iz tih razloga, pošto smo svi novinari, pa je svako nekog nekad u životu zakačio zbog nečega. I baš sam htjela da te pitam, ali si mi malo te ne i odgovorio. Htjela ste pitati, misli se nekad plašio? Se plašio nekad za svoju porodicu? Znam da za sebe nisi, nego prosto bio si zaista hrabar, bio si pravi novinar i pisao si o svemu. Ali meni je to najgore što ja nikad nisam pomišljao na to da to može nešto gadno sam. To je stvarno čovjek ko da uvati neko ludilo. Pazi, to kad su me, postoji zapisnik u policiji kad su mi urili kolima, da ti ne objašnjam, i smešno kad se objasnja, dovela jedna kola, pa niste u našem reonu, vi pripadate onoj opštini, ne pripadate našoj, a jure me ljudi sa bezbog palicama čekaju. E, tada mi je bio problem, pratili su mene jedno mesec dana, Bižić me prati, i neki tako, pratili su me do posla. I onda se tada negde 93. mislim, ona jedan radio, da mu ne govorim ime, javio da sam ubijen, znaš. Pa su jednom se pronao glas da sam ubijen, znaš. I sad to je bilo gando vreme kad ti kažu da je neko ubijen, to ti je puštanje onog balona da se proveri kako se reaguje ovaj net. Ali imao sam sreću, moja supruga jednom možda u dve godine naišla u redakciju Duge. Tada je sedela pored telefona, zove iz redakcije politike, kaže da li možemo dobiti biografiju Vanje Bumića. Ona kaže, evo ga Vanja, pa neko vam on ispriča. A kaže, zar on nije ubijen, svoj nesmena, prosto i oni dobili ovaj isto. Da. E sad pazi, sve to ide to tako, izgleda se ovako naivno, šarama, a sve uveče imamo živu emisiju ZAM. Kaže mi supruga, to odjednom počinu samo zvone telefonu. I sad se izokolo je krenuo. Pa je li ovo uživo ili je snimana prijatelji, znaš. A jedan moj kum je obukao crno delo, stavio crnu kravatu i krenuo kod drugog kuma da odu kod slađe, da se nađu pri ruci kad su čuli... I tako da je to bilo to neko užasno vreme. I posle toga sam se malo više uplašio. Sam pomislio, ovo su neke probne, kako se to može igrati, da se pustiš na jednom radio, da se jednom proširi glas. Da, takvu informaciju. Da se proširi ovaj glas. Ali opet, najgore mi je bilo što su deca morala da prođu kroz onu šumu do gimnazije Dule, do gimnazije, tada su deca bilo u osnovnoj školi, kod mene, u Šumicama, pa smo ih pratili često, ali dobro što.
priče što je smislio neko u samo par godina za nas. Nisu dovoljne reči, samo obične reči da me vrate u život. Nije dovoljan dodir ni da znam da te imam još samo par godina za nas. Ako bio novinarčina i ostao, sad si opet, kažem, pisac, pošto je sad nekako si novinarstvo stavio po strani, ili da? Jeste, znaš zašto? Pišem, sad pišem za 4 lista kolumne, što se reći, 3 se ne plaća, 1 se plaća, ti ne kažem koliko sramota. Pa znam, pišem, da. Pišem čak i za Čikaški ogledalo i tamo kaže, znate šta, mi ne možemo, ja pozdravljam u Čikagu ko me vide. Ali gledali to mi je čast mi je tamo da pišem za njih. Uh-huh. Evo, pišem neka pisma iz Beograda, znaš. Za kako ću za penziju da pišeš, on njima para da uzima, smanjili im penzije. Pa sam mi se E, čekaj, Vanja, te pitam. Pisao si, na papir si stavljao sve, ali da. Si takođe i ja, evo sada dok razgovaram s tobom, pokušavam da vratim u sećanje ljude sa kojima si razgovarao kroz svoje divne emisije Bisere i Crne Bisere. Da. Pa me zanima, ti si svakog sve pitao i o svemu sa svima razgovarao. A znaš zašto ovako? Ja... Prvo sad kažu kako su uspjeli da gledaš. Prvo, svako od njih je gledao prethodne emisije i zna gde dolazi. Tako. Drugo, ja svakog pred razgovor pitan šta ne bih želeo da te pitam. On mi kaže šta ne bih želeo, kažem ako se namesti, ja to moram da te pitam. Jer se gledala se reći, vidi to, a ti reci, ja ne želim o tome da pričam. To je već dovoljno. Da, ti si ispoštovao svoje novinarsko, a on je sačuvao. Ali to ja ne želim o tome pričati, da možda bude mnogo... Mnogo je jače gledalcu ako je dobro temperano pitanje. Tako je, tako je. Možda možda bude da kaže, pazi, ovo skriva nešto, beži od toga. Ali tam je emisija, ona je postojena na trenutku mala fabrika za mene danas kad se sve vremena. Su 4 romana izašli iz toga. Jedna pozorišna predstava, jedna monodrama. Toliko sam stvari izvukao iz toga i životnih priča. Onda je jedna ta knjiga 100 bisera, da sam 100 najveće priča. Ljudi su ti govorili stvari koje su bili zapanjeni da izgovaraju. Stvari koje su se kosile sa zdravom logikom i sa zakonom. A znaš zašto je to tako? Meni danas mnogi kažu, a nema veze jedno s drugim. Sad doću ovdje Janu zbog neke koji mi pričaju, kaže, pa Marić ti pravi istu emisiju. To uopšte nisu iste emisije. To su automaž dva čoveka, ja možda da imamo dva ista gosta, to će biti različite emisije zbog prilaska gostu. Jedna emisija u mene interesovalo da ga objasnim zašto je takav. A njega interesuje kada je već takav da izvuče ono što je u tome najcrnje. Znači, to su dve stvari. I svaka ima svoje gledalce. Dakle, hoću da kažem, onima koji mi stalno prebacuju, kaže, to nema veze. Šta može biti isto na televiziji? Prvo, ne postoji ništa novo. Može samo bude bolje i drugačije, je li tako?
Ja znam samo da su mi najbolje emisije bile sa ženama. To je uvek. Ja ne znam, ja možda mi kroz život ceo imao sam stalno uvek mnogo prijateljica. Mi se nekad znalo, dobro, sve su, nema smisla, udate su žene pedagogom. Moja supruga znala da ja jednom nedeljno idem, Petru s Branko Hrilović, druga je jedno vreme išljeno, pa sad Duško Jovanić, znalo se idemo u neko određeno vreme, izlazimo, viđamo se negde. Na ručak, na večeru. Da, ili da se vidimo, zna se da mi taj dan, da se nađemo. Za drugaricu. Ili ćemo negde pevati uz ovaj. Mada, kad čovjek malo razmisli, pravo prijateljstvo muškarci, žene ne postoji. Ona ne mora da bude ostvarena u nečem, ali neka blaga doza flerta, ja sam svakoga pitao, kaže, ona mi je drugarica, ja pitam, da li si izašao ikad neobrijan, neočešten ili u trenerci? Pa ne, kaže, pa čekaj, kaže, ti sa drugom svojim ćeš otići neobrijan. Znači da postoji nešto, ti moraš da se vidi da smo mi različiti u polovima, ali tako? Nikad nijedna ti moja drugarica nije došla na naš mikro i nesređena. Nesređena, jeste. Pa, znači da je, to je neki blagi, to ne mora nikada pređe. Dovoljno smo kulturni, školovani i obrazovani da postoji neka granica do koje... Do koje se ide, jasno. Do koje se ide. Ili do koje drugi misle da se ide, nego to je nešto da se podrazumeva. Tako je. A zašto su bili najbolji gosti? Kad dovedeš narkomana muškarca u emisiju, ono obavezno zna zašto je došao. Ili će se obrati porodici da kaže ili da slaže. Pola njih mi je, kad se vrati, vidim da mu malo belo ovde. Samo da odem do WC-a, znači. Žena je narkomanka kad dođe. Ili žena je prostitutka kad dođe, evo. Žena je narkomanka, svejedno da li je... Ona je sutra obeležena. Na ulici će svi da kažu, ena ona narkomanka. A njemu će ono mangaž, znaš, po ime društvu. Žena je prostitutka, ne može da kaže, znaš, ja sam malo prostitutka. Ti su u tom trenutku najgora si, kad si se pojavila i nema priče. A zamisli sad, dođe žena koja mi, njen je sin dobrovoljac na Sarajevskom ratištu. Pogine tamo, ženio se i dobio dete i pogine na Sarajevskom ratištu. I snajka, da bi dobila penziju za nešto, su joj rekli, da, to je moj muž. Majka sve vreme sumlja. I znači, bila je kod mene 11 godina posle njegove pogibije, prvi put, znači da ga još nisu našli, ona sve vreme sumlja da je on, da je on poginuo. Da on nije taj koji je sahranjen. I ona je uspjela preko DNK crnog da dokaže da stvarno nije taj čovjek o kome se govori. I sad zamisli, ona dolazi u emisiju i ja kažem, kako da vas predstavim? A znam, pričali smo, da smo dogovorili. Jedno nisam znao ovo šta će biti. Kaže, ja sam jedna od majki koja kao keruša traži bar jednu kost svoga sina. Šta bi ti uradila kad ti neko to kaže? Ja kad nisam umro, pa znam na početku emisije, ja vidim onaj kamer na mene, ja mu pokazujem ovako da udalje. Međutim, posle sam vidio da je to najlepši deo u stvari bio, ta interakcija, taj drugi ugao kad uočimo. To mi se dogodilo nekoliko puta sa ženama, sa doktorkom Zoricom Sretenović koja je sad u Norveškoj, koja je otišla na ratište kao anestezijolog, koja mi je pričala te dogodovštine sa ratišta, odnos ta deca muslimanska Hrvatska i sve kad dođe u srpsku bolnicu. Mislim, strašno stvar. I ona je jedna od onih, ono što se dogodilo u Sveti Georgije ubivaš dahu, njoj se dogodilo da nju muž ostaje dok je ona otišla, a imala je dvoje dece. I da kad mi je pričala tu jednu sekvencu, pazi, oni nađu tri hrvatska lekara zavezana za jednu bukvu negde u Vrletima Velebita. Srpski borci dovedu ih vezani žicama smrznuti. Ko ih je tamo vezuje, kako, to je nebitno za ovu priču. Dovede ih u bolnicu kod kolega lekara i oni razgovaraju lekari sa njima, kao lekari, naravno. Ovo su sve troje hiruze, su uglavnom hiruze išli na ratište odmah Njima su toliko promrzli prsti da ova troje mora da im amputiraju prste. Možda zamisliš lekari, hirurzi koji amputiraju svojim kolegama prste zato što ne mogu. Amputiraju, dakle, alat od koga će živjeti. I ona mi priča, ona žena plače dok to priča u emisiji. Pa to kažem, ti si sa ljudima razgovarao na takav način da svi mi, kogod bio stariji od tebe, mlađi, kolega koji je isto godište s tom, smo pokušavali da taj tvoj talenac malo štrpnemo. Juče se jedan čovjeka kaže, to mi se jedan, kaže, ja sam, moja porodica odrastala, došla gdje počela se smene, se razmišljam, pa pazi stvarno, od 92. u julu, pa 19,5 godina, to je 960 emisija, bilo to je. I nikad me više ljudi na ulici nije pitalo što nema bisera nego danas. Jeste. I ja sam htjela da te pitam u ovoj emisiji zašto više nema bisera? Pa zato što neće nijedna televizija. Ja sam svima nudio. Nijedna nije htjela. Ja sam vremen nudio. Niko nije htjela? Ne, nije. Jesi li razgovarao sa čelnicima naše televizije? Ponudio sam isto. Nisi? Nisi lepo razgovarao? Jesam, ponudio sam. Moje ti je da razgovaraš. Ja sam ponudio. Ja znam... Zamisli ti sad da ljudi iz 92. 93. 94. godine, posle njihovih iskustava od ovih 20 godina koji su tada bili, da to sada pustiš posle iskustava
iskustva na iskustvo. Pa to bi bilo ovaj ludilo to slušati. Ja mislim da bi trebalo da radiš tu emisiju, ali dobro, o tom potom. Jeste. E sad me zanima sledeće. Vrlo si temeljan u svom poslu. U smislu kada pišeš, zaista pišeš, posveća si tome i promovišeš i radiš i ljudi ti veruju. Takav si i sa svojom porodicom, sa prijateljima si, ovako kao što sam ja stavila ruke. Opšte je poznato da su tvoja kumstva zaista prava kumstva. Nije to stvar pomodarstva. E sad smo mi nešto sezonski prijatelji, pa te ja zovem da mi ti budeš kum, nego ste vi zaista kumovi. Zato što su prijatelji pa kumovi. Prijatelji, jeste. I poznaci i čuven po tim čuvenim igrama ili petkom igrate preferans. Kako su večera svi kod tebe, pa sutra svi kod njega. Pa je čak Playboy napravio reportažu na 8 strana o našim igrama. Ima tu jedna slika. To sam čitala, da. A kada ljudi da su naučili dosta o preferansu kroz taj tekst? Molim te da mi obećaš da ćeš me zvati jednom da ja volim da igram preferans, ali evo neću da se mešam makar da gledam. Ba znaš šta, znaš zašto je dobar taj preferans? Nama je ženama zabranjeno da budu tu. Ne zato što da im ne bude dosadno. One nam spreme klopu, a možemo im i sami spremati i odu. Ja im kažem, nađite nekog momka, nekada šeta, ne ide sa mnom, to smetne. Ništa gore, kad čuje s druge strane. E, kad će to kraj? To je igra koja nema kraj. Znaš, postoji neka legenda da zatvorenik poslednja želja pred smrt. Da odigram preferans. Da odigram preferans. Može da razlači igru koliko hoće. Tako je, može da igra. Ali tu je lepo što tu meni dođe, uvijek ima jedna ili dva druga iz društva. I onda mi igramo, najgore što ima jednoga što je odmah uzme gitaru. On kaže, nemoj bre čoveče, nismo sad došli na gitaru. I onda ovaj jedan je sklon pevanju. I ja počne jedan i gubi se skroz. A ti znaš preferans da su to igre uvijek idu dva na jednog. Ako ovaj malo omana je tu ti... I onda smo zabranili ovima, nema da ne gleda. Tada se igra preferans i kraj priče. Sad pečemo rakiju, to nam je još jedan lepša sad. Dakle, pečemo rakiju u Zemunu na Ćukovcu, 9 vikenda se uvrte otprilike. Sad treba prepek da pravimo ove jabuke koja nam je ostala, pa onda ide kajsija sa sledeće. I tu su ti uve gitare u krugu. Koliko vas kumova ima koji ste... Sad četvoro nas sad igra, pravimo rakiju, još dva sa strane. Ali nije to velik krug u principu. Jer onaj ko kaže da ima više od recimo 4-5 pravih prijatelja, misli da to, da se malo prevario. Ja sad recimo imam, događalo mi se da mi neki prijatelji naprave nešto što nije... što izlazi iz onoga što bi trebalo bude prijateljstvo. A kad ja vratim sve unazad, ja shvatim da su te iste stvari radio i kao mlađi samo na manjoj. Znači on je takav i onda mora ga prihvatiti, ili tako? Da, ili ga ne prihvatiti. Ili ne prihvatiti. Ja recimo tačno znam kad mi se nešto dogodi, kad mi umro tata, ja sam bio na Zlatiboru. Ja sam tačno znao kog kuma ću pozvati. Samo sam zvao jednog, neće dobro rekao za kume, tata ima dok ja stižem za 3 sata, molim te pođi do mojih. Ja sam došao, on je već sve sredio. Oni su mog tatu okupali, obrijali, sredio u drugog kuma koji je svog oca, pozvao drugog koji je svog oca nije vidio mrtvog, znači mog oca je sredio. Oni su okupali meze sredio, pošto moja sestra bila sva paralisana i majka, to kako već izgleda. Ja sam došao, a već sve sređeno. Sutra sam pozvao ovog jednog, ovog glavnog gradata, kad sam se završilo. Samo smo otišli na večeru, nismo pomenuli reći to, znalo se zašto smo došli i kraj priče. Znači, bitno ti je za neke važne stvari u životu, da ti tačno znaš, ja tačno znam recimo kad sam pozajmio pare, od koga možeš da tražiš pare. Jer ispadne ti da možeš od 2-3 čoveka u vrh glave, a misliš da imaš mogu. Shvatiš, ako ti kaže ne, a znaš da je mogao, da je tu gotovo. Ili će ti početi, znaš ono čuveno crnogorsko iz Đekne, pa djene, juče nije si pitao, kročio sam ih, kaže. Oročio ih. Jeste, pa jeste. I kaže se isto, pozajmi prijatelju novac da bi ga izgubio, jeste. E, to nije prijatelj. To je pozajmi poznaniku. Jeste. Jer prijatelji ti iskreno, znači da ste prijatelji. Iskreno. Ja znam da se svakome, da je uvijek bilo kad je pozajmica, kad pozajmi, reci mi kad ćeš da vratiš, da ne bude meni i njemu neprijatno, znaš. Najgore je ono kad se, i taj daj mi samo reci, ne mogu, produžavamo na mjesec dana ili dosta. Da se zna da se ne čekamo, najgore ti je ono, znaš, kad dvojica su počinju, znaju da ovaj dug je, on neće da mu pomene, i onda ti je svaka druga vrsta razgovara na iskreno. Jeste, i onda uvek se prećutkuje, nikad kraja, nikad kraja, jeste. Dobro, Vanja, a kakvi su sada planovi? Porodica je na svom mestu, prijatelji su na svom mestu, sve osim bisera koje moramo da aktiviramo, jeste. I da, hoću da te pitam, jel želiš unuke? Jel blizanci i Dule znaju da ti želiš unuke? Pa da, prvo Dule mi se razveo, bio 4 godine u braku, pa znaju bre, nego... Ali Dule ima sada devojku? Pa jeste, ali pazi šta je to. Mislim da su danas, mladi ljudi su više konformisti. Dete je obaveza velika.
Znaš ti, on se bavio jednim poslom, ona drugim poslom, gde su odvojeni od kuće po 10 sati. Onda ovo je ludo vreme u kome sama znaš da i devojke neke žene u nekim firmama, velikim privatnim bankama potpisuju se, neće udati sledeće dve godine. Ja to govorim sad o šire, kako uopšte vreme došlo. Pa stalni strah za posao, ako odeš, pa ti sama znaš da na jednoj televiziji koju sam ja radio, samo vlasnik kaže kad se vrati sa ovo porodičnog bolovanja, sredi da do sad je plaćalo zdravstveno, bit će sad, ne mogu dođe, neće moći, da ne razmišljam mnogo o tome. I to su strašna vremena došle. A ovo dvojica od bojkaši, oni dovode samo od bojkašice, oni su sve preko, oni su tvoje visine i malo više, znaš. Moja supruga kad se šali kaže, imate neku normalnu, znaš koliko je ova, koliko će da jede za dve godine. Ali dobro, to je šala. Ali su one fantastične. One se vole nju, znaš, zato što se šali i galani s njima. A obaška, ova dvojica su stvarno umeju, naše se zove plaušio, žem zupla. Našli su neki način. I našli su, kad se vraćamo s nekog puta, da je ostave nešto da može da uradi. I ako sve srede, ona tu počne, onda je nervozna, nema što da radi, onda ostaje dva tanjira, i onda dopere ona dva tanjira, onda prođe. Onda se sve smiri, da. Jesmo završili, eto. Dobro, znači unuci su nešto što ti želiš. A kakvi su tvoji lični planovi, mimo svoje dece i porodice? Iskreno rečeno, meni se nije promenio život uopšte kad pogledu u zadnjih i 40 godina. Sve ono, dakle, stalno radim ono što najviše volim. Sreća je kad možeš da radiš samo jedno. Meni se to pokazalo, sad se samo fokusiran na pisanju. I tu su onda izleteli bestselleri. Kao što ja vidim, sad sam objavio ovo 94 romana, ja vidim manjkavosti u njima. Oni su i ovako dobri, jesu kao dokument u jednom vremenu, ali sad kad bih dogradio, ali ne znam da bi bili tako čitani. Uvek imaš ovo nešto. A recimo, mene dugo smetalo to, televizija mi je smetala da me ljudi shvate da ja ozbiljno pišem. Recimo, jednom u 99. godine Zadak Belo mi je izašla ova knjiga, stvarno dobra knjiga, droga, mladi, ono. I ja imam knjižno večer u Sremskoj Mitrovici, oni stavili plakate, ja sam tada dobio Zlatne pomorandže kao najvoditelj i ono, znaš, ja dolazim ono gužu, ja delim autograme, ja sam nekako kažem, pa izvolite unutra je promocija knjiga. Ne, hvala. I ja unutra s pet ljudi pričam, oni pokazuju kroz staklo, znaš, ono. I meni je trebalo godine da pobediš to, da ti nisi ovo je samo prijatelj zvezda. U stvari, problem je ovo je zemlja u kojoj ti ne priznaju više talenta. Ne možeš ti da budeš... Mnogo je važnije to što poznaješ, ne znam, Markana i Cecu ili Lepu Brenu i Sašu Popovića, nego što... Ne to, nego mislim talenta što se baviš samo televiziju. Onda, aj sad ti i objavio knjigu. Ej, sad piše scenariju. Pa šta ovaj misli? Pa sad piše seriju. Ko da sam ja lud, ja to ne mogu. I on će da piše seriju. Ali to ti, znaš šta, a to ti opet muka iz sveta, opet. Tako ti i u svetu. Tamo su svi ovako. Scenarista je samo scenarista. Ja mislim bi tamo, kad bi ja rekao, radim ovo i ovo, mi bi rekli, čoveče, ti si onda nizašta. Ako si za sve, onda si nizašta. Nizašta, da. E, sad, moje sljedeće što sam bio u svemu što sam radio, prilično dobro radio, vratno bi, i tek sad vidim, kada radiš samo jedno, radiš mnogo dobro. Mnogo dobro, da. E, a šta ćeš ti sada raditi? Meni sad izlazi nova knjiga, zove se Teslina pošiljka. Ona je na talasu Simeonovog pečeta, Jovanovog zaveštanja i dosije Bogorodica. Znači, knjiga traganja za nekim tajnama iz prošlosti, gledano očima junaka danas, i thriller priča koju pletem da bi ispričao glavnu priču, ali ova nije toliko daleko. Stvar se događa, u stvari priča je o biblioteci koja je bombardovana 6. aprila 1941. godine. Naravno je biblioteci u kojoj je izgorelo 300.000 knjiga, 200.000 svezaka, naslova i ostalog. I to je vjerojatno najveće bogatstvo kulturno, istorijsko, arhivsko koje smo mi ikad imali. Koje je izgorelo. Međutim, kad pročitaš sve ono zapisnike, sve ostalo iz 1941. godine, koji su radili Nemci. Ni jedna bomba nije pala na biblioteku. Pala jedna u dvorište zapaljiva. A dvojica Nemaca su radili u biblioteci. 2. aprila je došlo naređenje ministarstva da se kovčezi u koje spakovane knjige koje su trebali idu u manastir blagoveštenje da se spuste u podrum. Znači, to je izdaja, sve je namešteno. Prema tome, ovaj bio domar žive u biblioteci. Oni su odneli sve to. Dvoje Nemaca koji su radili kod nas, radili su posao u Bečkoj
u Bečkoj biblioteci velikoj. Celokupna prepiska od Strugarska Srbija je tu bila. Sve ono što oni imaju, a mi nemamo. Dakle, oni mogu da nam predstavljaju jednu priču o Sarajevskom atentatu i ostalo, mi više nemamo dokumenta. Tu je bila prepiska sa Turskom, biblioteka Vuka Karadžića, Lukijana Mušickog, Dositeja Obradovića. To je najveće bogatstvo koje smo imali. I više to nemamo? Pa nemamo, ali ja tvrdim da to nije zgorelo. 76. je raskopano jednom biblioteka. I utvrđeno, postoji zapisnik, da količina pepela ne odgovara uopšte o količine koja odgovara. Da nema pepela sanduka. Da su vide samo tragovi ovih gvozdenih, da je to izvlačeno. To niko mesec i pol dana nije smjela priđena, mesec dana kao tinjala. I tu su našli još neke knjige u vodi, poluspaljene i ostalo. Što znači da nije izgorelo tada. Gde se to nalazi? I što znači da se negde nalazi, da. E, sad sam ja napio druga triler priča, pošto uvek imam triler priču. Druga triler priča, da li se tu nalazili projekat zraka smrti Nikole Tesle? Pošto se tu nalazilo i Miroslav Jevanđelje koje je nestalo odjedno na volšeban način iz biblioteke i pojavile su u manastiru Rači. E, zatim sad počne tragedija nemačkih novinara koga nađu ubijenog na ruševnoj biblioteki i tu sad kreće cijela priča moj novinar Novak Ivanović sad traga za tim i traga sve otkrivajući šta u stvari ti traži. Sve se završa opet tamo u vrletima Kablara, ovoga manastira Blagoveštenja i čini mi se da je to možda najbolje od ove četiri knjige. Ja ovam nikadko nisam znao koja mi je... A kad je očekujemo? Kraj maja, početak juna. Znači, pred leto ćemo je imati. Ne, bit će za noć knjige, će ona izaći. U, divno. Onda te očekujem ponovo na našoj televiziji kao pisca, ovako da dođeš. Da, onda bi mogli da ispričamo malo šire o tome, jer to je zaista jedna tema. Ja bih volio da se tada pokreće, volio bih da napravim prvu promociju na ruševinama biblioteke i da sva glasila je to zabeleži, da pokrenemo inicijativu da država nešto uradi da se to vrati. Nedavno su Nemci vratili 790 knjiga za ostavštine Gece Kona, su bili odneli. I oni su tada nemački ambasador rekao da je rušenje biblioteke ove narodne, kako je on to formulisao, ne mogu da kažem, diplomatski rekao, da je to jedan najteži, najmučniji događaj u odnosima nemačko-srpske. Što je kad se pogledaju spiskovi svega što je bilo, to se... Pa evo ti, koliko država licemerno se odnosi prema nekim vrednostima koje mi imamo. Sad su Rusi bili doneli u muzeju Dositeja Obradovića ovu stranu koja se zove Petrogradski list, koji je isečena iz Miroslavog Jevanđelja. Znači, oni kažu da je isečena, nože. Ta knjiga Miroslava Jevanđelja je ušla od 120 najvrednijih pokretnih dobara u istoriji ljudske civilizacije, edicije UNESCO. Znači, oni su doneli nešto što su ukrali. To je ukrao iz oltara, izrezo i umjesto sada naša država kaže, pa ljudi, vratite, to je ta relikvija ranjena. To relikvija ti je nešto što je živo, to je za sva vremena, još ako je tako. I to se vraća ponovo tamo da ti možeš da odeš u Petrograd, to se naziva fascikli, daš 10 eura i možeš da pogledaš tu stranu kako izgleda. A to sam ja pisao knjigu Miroslav Jovanovo zaveštanje, cijela ta priča, opet je naravno trilerska drugačija, ali priča Miroslava Jevanđelja. Dobro, Vanja. Na što da ti kažem? Puno ti hvala. Prvo, zaista ti mnogo hvala. I jako mi je i kratko i malo. I ja bi pričala s tobom još 4 sata i ne bi mi, i verujem da gledalci uživaju zajedno sa tobom i sa mnom, nego želim da u maju i junu uživam u tvojoj promociji, u novoj knjizi. Želim da se ostvariš u ulozi deke, je li tako? Da. Obavezno moraš da pokreneš bisere, obavezno. Pričat ćemo posle toga. I da nam pišeš svake godine orako... i da se baviš samo knjigama i biserima. Zaboravim sam te kažem, ja sam izdao 2 monografije, Petar Božović i Marko Nikolić. To moram da pokažem, ali Marko Nikolić i Petar Božović, a Miša Jankić sad ga piše, a on je dobio prošle godine nagradu Finski susreta i velike čast kad te oni u kojima pišeš izaberu da pišeš. Glumci sami biraju ko će pisati. I upoznao sam 3 tako duhovno bogata čoveka, a sad s Mišom Jankićem, ja ne znam što te čovek ne piše. Njegov iskreni prijatelj je bio Danilo Kiš, koji mu je stalno govorio, piši Mišo, piši Mišo. Samo nemoj, kaže, o svom životu, jer svi će misliti da je to, da je tako mu je Boga život, da će svi misliti da je iskonstruisan. Jeste, i ja ga očekujem u ovoj emisiji. Vanja, stvarno ti puno hvala, pozdravi Slađu, blizance, Duleta puno, i jedva čekam da kažeš da ćeš postati deka, i tako. I uvek novu knjigu i bisere, naravno. I ne zaboravi odbojku. Odbojku i preference. Naravno. Tako je. Bićeš zvana. Dogovoreno. Poštovani gledalci, eto, čuli ste Vanja Bulić, sjajan, fenomenalan muziku koju ste čuli kroz ovu emisiju je birao gospodin Bulić. To je njegova omiljena muzika. A mi se vidimo sljedeće nedelje.